Eurovizije Marš, govornica, ja sam Mile Perić. U današnjoj govornici govorit ćemo o više tema, ali negde light motiv svega onoga o čemu budemo govorili bit će novac i sukob koji između ljudi novac izaziva. Novac je dobar indikator ljudskih karaktera. On je neka vrsta lakmus papira koji nepogrešivo očitava skrovitu ljudsku prirodu. Vidjet ćete u ovoj govornici na što su sve sposobni loši ljudi, šta su sve spremni da urade da bi se dočepali novca. A vidjet ćete sa druge strane također kako u rukama dobrih i plemenitih ljudi novac postaje neka vrsta čarobnog štapića uz čiju pomoć pokušavaju rešiti probleme onih koji nemaju dovoljno novca. Moj sagovornik je naravno od ove druge vrste, dobrih i plemenitih ljudi. Sa svoje 53 godine uspeo je da postane meta ne jedne, nego dve veoma organizovane i profesionalno vođene kampanje koje su za cilj imale diskreditaciju njegove ličnosti i njegovo omalovažavanje. I to od strane dve velike transnacionalne kompanije kojima se našao na putu kao prepreka njihovim interesima i njihovoj nezajažljivoj potrebi za profitom. On je, zahvaljujući svojoj genijalnosti, jedan od 10 najbogatijih Srba, ali on je jedini od tih 10 Srba koji je sav svoj novac zaradio u inostranstvu i bez muljanja sa srpskom državom. Jedan je od vodećih svetskih inženjera elektrotehnike i informatike. On je pronalazač koji se, zahvaljujući jednom jedinom svom pronalasku, obezbedio za ceo svoj život. Profesor je na jednom od najprestižnijih svetskih univerziteta, priznati naučnik i matematičar. On je, pored toga, srpski patriota, prosvetitelj i iznad svega dobrotvor. Moj današnji sagovornik u govornici je profesor dr. Aleksandar Kavčić. Profesore Kavčiću, drago mi je da ste ovde. Dobar dan, hvala za poziv. Pre godinu dana bili ste u Valjevu. Da. Jesam li dobro zapamtio? Šta je tada... Malo manje od godinu dana. Šta je tada bio razlog vašeg dolaska? Došli smo zajedno s matematičkom gimnazijom da donirali smo računare. Osnovna škola Milovan Glišića, mislim. Je li tako sam dobro zapamtio? Donirali smo računare. To je akcija koja ide svake godine s matematičkom gimnazijom, jer obnavljamo računare u gimnaziji, a onda te računare godinu dana stare, malo još nadograđujemo. E sad, ne mi, ne ja, nego to rade profesori gimnazije, znači ulažu svoj rad i trud, unaprede te računare i onda ih podelimo osnovnim školama u Srbiji, ali onim školama odakle dolaze đaci matematičke gimnazije, pa se i oni uključe da malo pouče osnovce u tim svojim bivšim školama, informatici. Kad kažete mi, na koga mislite? Došli smo mi? Pa tad smo došli mi, predstavnici fondacije Ale Kavčić i matematičke gimnazije. Eto, to zajedno radimo. Šta je fondacija Ale Kavčić? Fondacija je fondacija. Fondacija je telo, pravno lice, koje praktično nije ničije. Fondacija ima osnivača, ali sav kapital fondacije pripada fondaciji i osnivač nema pravo više da izvlači kapital iz fondacije. Znači, to je neprofitna organizacija, neprofitno pravno lice koje ima obavezu da se bavi dobrotvornim radom. To je fondacija koju ste vi osnovali. Da. Kao da vam je neprijatno da ovo izgovorite. Jeste, ja sam osnivač. Pa dobro, nosi moje ime, tako da u redu je. Video sam da vi pozivate i druge ljude da ako žele da se pridruže, da pridruže svoj novac fondacije. Ali činjenica da skoro sav novac te fondacije zapravo vi obezbeđujete iz svojih ličnih sredstava. Da. Šta su ciljevi fondacije Ale Kavčića? Ciljevi su generalni u smislu promocije obrazovanja i nauke. I fondacija postoji u Americi, postoji i ovde i sa sličnim ciljevima. Malo su drugačije metode u Americi i u Srbiji. Drugačiji su ti neposredni ciljevi šta treba postići u Srbiji, a šta u Americi. Naravno, te dve države, zemlje su drastično različite. Neke stvari ne moraju da se rade u Americi, sistemski su rešene, ali s druge strane u Srbiji mnogo toga može da se uradi od
osnovne škole pa skroz gore do... Fondaciju ste u Americi registrovali 2017. godine, je li tako? Da. Je li je bilo potrebno preregistrovati u Srbiji, ili ovo u Srbiji nova fondacija, ili je deo ove američke? Znam da je 2020. godine ste tek u Srbiji registrovali fondaciju. Potpuno su različite, potpuno su dva nezavisna pravna lica, nose slično ime, ali ovo u Americi nosi ime Ale Kapčić Foundation, a ovo u Srbiji nosi ime fondacija Ale Kapčić. Ja koristim kao sinonime izraze dobrotvor i filantrop. Oni se mogu i razlikovati, ali u osnovi oni govore o istoj stvari. Šta je filantropija za vas? I kako ste, ili kada ste, došli na ideju da se bavite filantropijom, pa i da osnujete fondaciju Ale Kapčića? Zanimljivo je pitanje šta je filantropija i može se na nekoliko načina shvatiti. Pazite, filantropija je i kad dođete i kupite neki medicinski aparat i donirate ga bolnici. To se može nazvati filantropijom i jeste. Svakakva donacija neprofitnim organizacijama je filantropija. To može biti zdravstvene institucije, mogu biti obrazovne, mogu biti verske. Institucije koje generalno rade na dobrobiti čovečanstva. E sad, moje viđenje filantropije je ne samo donacija, nego i filantropski rad. Meni mnogo više znači i uraditi nešto što je društveno korisno, što zahteva da se zasuku rukavi, jer nije isto samo donirati novac ili pomoću novca početi neku organizaciju koja će svojim radom ostvariti i dodatnu vrednost. Hoćemo podsjetiti gledalce na onu kinesku izreku. Pa ne znam na koju jezam je. Nemoj čoveku pokloniti ribu. Ja mislim da je japanska, a možda i kineska. Dakle, skoro celokupna japanska kultura je zapravo pozajmljena od Kine. To je tačno, i pismo. Nemoj čoveku pokloniti ribu, nego ga nauči kako da peca, jer sa poklonjenom ribom ćeš ga nahraniti jedan dan, a sa pecanjem celog života. Sad ja ne znam da li je kineska ili japanska. Jel namerno pravite onda sada ovu razliku da ako biste im dali novac, onda zapravo im rešavate pitanje kratkoročno, za jedan dan. A ako pokrenete akciju koja je šira, koja je društvena, ako pokrenete neki proces u društvu, onda pretpostavljate da bi uticaj i posledice toga što radite mogle biti veće. Da, naravno. Naravno. Pazite, jedan od mojih ciljeva je da ako vidim da postoji društveni problem, ne da ga rešimo novcem, nego da uložimo novac, da ga rešimo na način na koji je društveno koristan i održiv. Dakle, kao primer šta je sve moguće uraditi. To je bar moja filozofija filantropije. Dakle, ne samo odvojiti novac, nego tim novcem nešto i uraditi društveno korisno. I nije to samo moja, pazite, da ne smem ja to pripisati sebi. Imamo filantropske organizacije koje to već čine. Evo, primjera radi Fondacija Novak Đoković. Oni se bave izgradnjom obdaništa. Dakle, to nije samo cap novac da se da, nego zasuku rukave i zaista se potrude da se ta obdaništa, da se te zgrade izgrade, a onda gotove zgrade se doniraju. Dakle, drugačiji koncept od samog davanja novca. Oko godinu dana ima, ili nešto kraće, od kako se od vas ili od ljudi sa kojima ste povezani ili bili povezani, čuje priča o tome da želite da uložite deo svog novca i da ulažete, ne da želite, nego da ulažete deo svog novca u nešto što je u Srbiji već može da stane iza sintagme koja glasi besplatni udžbenici. Pričat ćemo detaljno o tome. Mene odmah na početku zanima nešto vezano za besplatne udžbenike. Da li ste se sada, posle svega što ste pretrpeli i što još trpite, zbog svoje dobronamernosti, pokajali što vam je uopšte palo na pamet da čačnete osinje gnezdo udžbenika i izdavača udžbenika u Srbiji? Ne. Zaista nema kajanja.
Čak su mi govorili mnogi da ću taknuti osinje gnezdo, da je to nemoguće uraditi, da ne treba ni da se zanosim tom idejom. Ali ne, nemam kajanja, nemam ni... Ne osjećam se čak ni pogođen. Mislim, sva ta... Jasno mi je šta sve piše u tabloidima, pa ne samo u tabloidima, nego i u reputabilnim novinama koje su sklone da objavljuju, nazovi, članke, ali koji dolaze kroz oglasno odeljenje tih novina. A sve je tu u redu. Mislim, lični je napad i nisam ni prvi ni poslednji na ovoj planeti, na ovom svetu, koji će trpeti lične napade. Ako je cilj pravedan, ako je cilj nešto što je istinito, pravedno, moralno, nema, mislim, šta je tu jedan lični napad? Proći će 20-30 godina, da li ću se ja tada uopšte sekirati što je bilo ličnih napada. Ali pogledajmo to sad, mnogo veći ljudi sa mnogo većim avangardnim idejama su takođe trpeli lične napade. Samo Teslu pogledajte. Jedan po svim merilima genijalac. Dakle, vanzemaljac koliko je bio genijalan, je trpeo napade od suparničke kompanije ove Edisonove, da Tesla ubija konje po ulicama, da njegova struja jedino služi da bi se električnom stolicom ubijali ljudi. A činjenice su bile potpuno suprotne. Mislim, to je bila tehnologija koja je unapredila čovečanstvo. Dakle, ta neizmenična struja. Nije to bila njegova tehnologija. Pazite, čak Tesla nije izmislio neizmeničnu struju. Za nju se znao. Tesla je samo pronašao onu jednu komponentu. To je taj motor. To je taj asinhroni motor koji je rešio sve probleme. Dakle, onog trenutka kad je čovečanstvo dobilo asinhroni motor, bilo je jasno da treba preći na neizmeničnu struju. A opet je trpeo napade upravo zbog profita, zbog investicije Edisona, koji je želeo samo u još 10 godina da profitira na investicijama u svoju jednosmenu struju. Dakle, imate mnoštvo primera, pa ste Galileo, pa ste jednu ordinarnu istinu da je zemlja okrugla, morao da povuče svoju reč pred katoličkom crkvom. Dakle, napadi su na pojedinca svakodnevni i čak mislim da je to i poželjno. Jer ako nema napada na vas kao pojedinca, zapitajte se da li radite nešto svrsishodno. Da li komešate društvo? Da li ste uradili nešto društveno korisno? Jer ako niste... Ako je sve ravno, ako ničime niste uskomešali nikoga, da li to onda zaista je avangardno? Vi ste odvojili, ako sam dobro zapamtio, sumu od 1.000.000 evra koju nameravate i koju ulažete u razvoj, u pravljenje udžbenika za osnovnu školu. Mislim da je u pitanju 108 udžbenika koje želite da naručite i da platite, koje nameravate da poklonite svim osnovcima i svim roditeljima osnovaca u Srbiji. Da, jesam li dobro interpretirao? Pa, je li limit 1.000.000 evra? Nema limita. Ja se ne rukovodim limitima. Ja sam samo rekao da je investicija od 1.000.000 evra. Dakle, za 1.000.000 evra se mogu napraviti udžbenici za celu osnovnu školu. Fondaciju će se ovaj projekat koštati i više od 1.000.000 evra, upravo zato što mi nećemo uraditi samo jedan udžbenik iz jednog predmeta. Uradit ćemo bar dva. Upravo da bi bilo konkurencije. Dakle, da budu... Ovo je potpuno nova informacija. Ovo do sad niste rekli da ćete, da nameravate da uradite po dva. Sukcesivno ćemo raditi. Ja mislim da nije pametno uraditi samo jedan udžbenik. Nama nije cilj da napravimo novi monopol udžbenika.
Želimo da napravimo udžbenike koji će biti konkurencija jedan drugom. Dakle, dva različita autora, plasirati ih možda kroz dve različite izdavačke kuće, ali oba da budu besplatni. I oba da budu u štampi po samo 2 dinara po stranici. I kad to ostvarimo, onda će, pazite, svaki nastavnik, svaki autor, svako ko ikad uzme neku knjigu da pročita, ima svoje mišljenje o toj knjizi. Nekom odgovara ovakav udžbenik, nekom onakav. Nekom sa više slika, nekom s manje. Nekom s više boja, nekom s manje. Nekom je tekst, neko voli kitnjast tekst, dugačke rečenice, neko kratke. To je stvar afiniteta. Ali svi ti udžbenici prate plan i program. I moje ubeđenje je da svi udžbenici treba da budu besplatni. Zaista besplatni. Do mere do koje je to moguće uraditi. Pazite, ne možete beskonačno mnogo papira štampati, jer će to bankrotirati i Billa Gatesa na taj način. Ali izradu udžbenika u softverskom formatu, u PDF formatu, to košta konačnu sumu novca. Dakle, to je jedna investicija koja je konačna. I to se danas može staviti na internet. I moje duboko ubeđenje je da na obrazovanju se ne profitira. Ali to nije samo moje ubeđenje. Mi danas živimo ovde u Srbiji, ima mnoštvo privatnih univerziteta u Srbiji i škola. Ima ih i na zapadu, ima u Americi. A postoji razlika. Svi privatni univerziteti, sve privatne škole u Americi su neprofitne organizacije. Tako su prijavljene. Njima cilj nije profit. Njima je cilj davanje znanja, ne samo davanje znanja, nego i osvajanje znanja. Dakle, nauka je produženo obrazovanje. Nauka je onaj deo obrazovanja gde više niko ne postoji na planeti koja nas nešto može naučiti, nego sami moramo osvajati znanje. Ali nauka je onaj deo obrazovanja gde sami sebe učimo. Novostima, novinama. I sve se to radi na tim privatnim univerzitetima, ali bez profita. Sad imamo Srbiju i sad ću da, evo, ispričam jednu anegdotu, možda pre jedno 3-4 godine. Hteo sam da iznajmim stan. Hteo sam da stanujem. Nismo imali mesto za stanovanje adekvatno, imamo veliku porodicu. I došao sam do jednog čoveka, jednog lepog stana, on je bio spreman da izda i pitao me šta ja radim i rekao mu da sam profesor, pa me pitao gde sam predavao i sve sam mu lepo rekao. Između ostalog i to da sam predavao na Harvardu. I ni pet, ni šest čovjek odmah kaže, odmah prisan, postao odmah na ti, pa ti mi trebaš, znaš ti koje pare možemo da zaradimo ovde, pa takvi kao ti, pa kaže, lepili bi se na tu školu, dolazili bi svi samo da plate. Rekao, znate šta, nije cilj škole da se naplaćuju. Cilj je napraviti školu ili univerzitet tako da ono postoji da bi se znanje davalo. To što vi naplatite školarinu, to je samo mali deo onih troškova škole. To je bio jedan od vlasnika privatnih univerziteta u Srbiji, je li tako? Pa jedan od, da. Da. Dakle, hoću da kažem da možda živimo u zemlji u kojoj Srbiji, mislim, je od obrazovanja napravljen biznis, a ne treba tako. Obrazovanje ne sme na taj način shvatiti. I to je nešto što se kod nas pojavilo u poslednje dve decenije, da mi od obrazovanja pravimo biznis u Srbiji, a možemo ući u problem zašto postoji takvo tržište za obrazovanje. Citirat ću vas. Recite. Pod plaštom demokratije dobili smo neoliberalizam i to u formi feudalizma. Da. Ovo je znači vaša rečenica. Je li to ovo što sad u stvari kažete kada je u pitanju obrazovanje? Da to što mi podrazumevamo da je eventualno demokratija, je li tako, to uopšte nije demokratija. Najrazvijenije zemlje imaju besplatno školstvo i najrazvijenije zemlje, Grčka, koja nije najrazvijenija zemlja, ali nam je navodno veoma bliska, Nemačka, Finska, Sjedinjene Američke Države,
i još mnogo drugih zemalja ima besplatne udžbenike i ima besplatno školstvo. Otkud to da u Srbiji, koja ni po čemu nije bogata, mislim, naši ljudi nemaju novca da mogu da plaćaju ni obične udžbenike, čini mi se, prosečni građani iz Srbije. Otkud to da se kod nas podrazumeva da školovanje treba da bude i skupo, i veoma skupo, ili da udžbenici treba da koštaju, da ne budu besplatni ili da budu nekoliko puta skuplji? Ja ne znam otkud to među nama, kako smo došli do tog stadijuma. Mislim, mogu da pretpostavim po onome što posmatram kroz kakve promene došlo naše društvo ovde u Srbiji, u Jugoslaviji. Imamo dve decenije od tog 5. oktobra 2000-te, je li tako? Mislim da je tada našem narodu bilo stalo do demokratije. Zaista je bilo ljudima stalo do demokratije, do pluralizma, do jednog sistema novog koji do tada nismo imali u Srbiji i Jugoslaviji. A dobili smo ne demokratiju, nego smo dobili jedan novi ekonomski sistem za koji se nismo spremali, koji je praktično preko noći došao do nas. I nismo znali kako njemu da se prilagodimo. A progutali smo tu ideološku udicu tog novog ekonomskog sistema, misleći da je to izjednačavajući ga sa demokratijom, a nije demokratija. Demokratiju danas Srbija praktično i da nema. Ima na papiru, ali u praksi ne. I možemo se i te teme dotaći, teme kako mi popunjavamo kadrove u Skupštini, da li biramo ljude po svojim kvalitetima. Pazite, nigde više ni na jednoj instanci u Srbiji ne možete imenom i prezimom izabrati nekoga. Ni gradonačelnika više. Dakle, to je... Sve zavisi od stranačke volje, hoćete reći. Tako je. Sve je stranka, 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 stranka. A na taj način nema lične odgovornosti. Nema ni kulture izrastanja političara, vođa. Znate, neko ko stasa u Leskovcu, pa tamo dobije poverenje lokalnih birača, pa dođe u Skupštinu Srbije, pa tu se pokaže, pa nešto potegne, pa uspe, pa ga vide na nacionalnom nivou, pa sebi napravi jedan put, jednu karijeru, na primer, jedan mladi političar, ali svojim imenom i prezimom. Ne kroz stranku, možda je član stranke, ali pre svega ima svoje ime i prezime i smenjiv je. Pazite, niko nije smenjiv. Naši političari u Skupštini nisu smenjivi. To ne postoji na Zapadu. Svako je smenjiv. Pazite, u Americi svakog senatora možete smeniti. Svakog kongresmena, svakog guvernera. Uz dovoljno potpisa možete pokrenuti proceduru smene. Znači, postoji lična odgovornost svakog političara. Ovde to nemamo. Dakle, a vratimo se sada na ovo, na liberalni kapitalizam. I sad sam ja to tako pričao s jednim prijateljem, da smo mi dobili liberalni kapitalizam. On mi je s pravom skrenuo pažnju. Pa kaže, ovo nije ni liberalni kapitalizam. Pa ste, gde u liberalnom kapitalizmu vi imate javna preduzeća koja grcaju u dugovima, a dele 13. platu? Dakle, to nema u tom liberalnom kapitalizmu. I onda se zapitah, pa šta je ovo? I shvatih, ovo je neki neofeudalizam. Sva ta... umesto tih plemičkih titula, mi jedni drugima delimo akademske titule. Plagijate, doktorate, kao da svako želi sebi neku akademsku titulu kojom da se zakiti. Čisto da sebi podigne status u društvu, a ne zato što mu ta akademska titula treba da bi se bavio naukom ili nekom profesijom. Jednostavno, postoji sloj ljudi koje akademske titule vidi kao plemičke, kao neku titulu kojom će se zakititi i time sebi dići status u društvu. I onda, možda, ako ste čitali taj članak, rekoh, pa zašto se onda te akademske titule ne bi nasleđivao? Dakle, ako ti plemići srpski svojim plagijatima i kupljenim diplomama
ostvaruju sebi status, pa zašto ga onda ne bi preneli? Naravno, to sarkastično sam i cinično sam govorio. Zašto ga ne bi preneli na svoje potomstvo? Zašto potomstvo da se muči sada da uči? Profesore, da li vam je neko od srpskih zvaničnika rekao hvala? Ne. Ili vaš predlog je, profesore, dobrodošao? Ili, profesore, razmotrit ćemo koliko možemo da vam pomognemo? Ne. Da li je... Vrlo jednostavno. Da li je neki od predsednika stranaka koje ste verovatno sretali ili ste imali priliku da sretnete, možda izrazio. Znam da je jedna stranka od negde od 2014. godine, čini mi se, imala istu ovu ideju. Dosta je bilo, recimo, se sve vreme zalaže za besplatno školstvo i za besplatne udžbenike, ali osim stranke Dosta je bilo, koja je osim toga vanparlamentarna stranka, da li je neka druga politička stranka Ne zvanično, niti ja želim da to bude na taj način zvanično. Ja mislim da obrazovanje nije deo stranačke politike. Da li su razlozi zato što vam nisu se zvanično sa vama saglasili možda ideološke prirode? Naše stranke generalno desničarske, pa možda u ovome što vi pokušavate, onako kao što to i Bill Gates radi, sve što je besplatno, to mora biti komunističko i levičarsko. Da li se možda ograđuju ili neće da vam daju podršku zato što bi vaša ideja mogla u osnovi biti i levičarska? Ne, ja čak mislim da i žele da daju podršku. Čak znam da postoji želja da se pruži podrška, ali ja mislim prvo ovako. Fondacija po svom karakteru ne sme da se bavi stranačkom politikom. Dakle, nisam to pitao. Pitao sam da li vas političari oni podržavaju, iako se vi ne bavite politikom. Ali ja ne želim da ovo bude stranačka borba. Dakle, borba za besplatno obrazovanje, po mojem shvatanju, nije stranačka borba. Nije ni levičarska, ni desničarska. Pazite, vi u Evropi, u Americi imate besplatno obrazovanje, besplatne udžbenike, a reč je o nekim zemljama koje su izrazito levo, a neke zemlje su izrazito desno. To, ja mislim, da nije stvar levice ili desnice. To je stvar shvatanja nas kao nacije, kao generacije. Naša dužnost kao generacije je da sledećoj generaciji obezbedimo besplatno obrazovanje. Da im obezbedimo obrazovanje. Jer obrazovanje je kapital. Ali za razliku od svih ostalih vrsta kapitala, ono ne može da se nasledi. Ono se mora, svaka generacija ga mora iznova osvojiti. I ako napravimo jedan lapsus, jednu generaciju da ispustimo, na generaciju mislim možda na čitav jednu epohu od 20-30 godina, ako ih tu ispustimo, gotovi smo. Nismo li ispustili? Jesmo. Jesmo, to je problem. U tome je problem. Pa pogledajte kakve ministre imamo. Pogledajte. Nije li to sramota? Nije li sramota da su nam ministri plagijatori? Kupci diploma? Pa to nije sramota samo za tog jednog čoveka ili dvojicu, trojicu, koliko ih ima. Ima ih više i na drugim mestima. Ali sramota ne samo za njih. Sramota je i za kolege njihove. Druge ministre koje sede u toj istoj vladi. Sramota je za one koji su postavili te ministre. Razmislimo koju poruku šaljemo mladim generacijama. Šaljemo poruku, nije bitno da li imaš diplomu ili nemaš. Nije bitno da li si ukrao diplomu. Dakle, ja za plagijat kažem, to je krađa nečijeg tuđeg rada. Dakle, nije bitno, nema veze. Bićeš ministar. To je moralno razvaljivanje moralnog sklopa naše nacije. Kada do te mere srušite veru u meritokratiju, ne možete izgraditi društvo. Meritokratija je vladavina sposobnih, koji svoju sposobnost dokazuju radom, učenjem, obrazovanjem, ali na jedan fair način. Pazi, mi smo meritokratiju razvalili i u osnovnoj školi. Ja se sada bavim, idem po osnovnim školama, gledam kako to izgleda. Ako vi imate odelenje od 20-ak đaka,
hajde kažemo 25, od kojih je 15 odlično. Sljedećih 5 vrlo dobro i ono 5 dobro. Ima li tu meritokratije? Pa nema. Pa ne može, ne mogu svi da budu odlični. Stvarate takav sistem u kome prosečni misle onda da je dovoljno biti prosečan. A ako vam učitelj ne dozvoli da budete odlični, vi ne vidite više da je to vaš problem, kao jedinke, da vi niste doskočili do nivoa, nego krivite učitelja ili nastavnika što vam nije omogućio da vi svojom običnošću ili mediokritetom dostignete nivo najviši. I to srozava sve nas. To nas sve srozava. Nemoguće je to tako. Pazite, išao sam ja u osnovnu školu pre 40 godina. Jedan je bio Vukovac. Nisam bio ja. Jedan je bio Vukovac. I mi smo svi znali, jasno nam je bilo, zašto je taj dečko bio Vukovac. Jer je zaista bio najbolji. E sad, on jeste to bio najbolji, jeste zaslužio. Ali postoji ona druga strana meritokratije. Postoje tu i neki onaj drugi, treći, četvrti, ja, koji nisam bio prvi. Ali mi je bilo krivo. Bilo mi je krivo. Ne zato što sam zavideo ovom dečku. Nego hteo sam i ja takav da budem. Ali onda zasučete rukave, pa shvatite, to treba zaraditi. To ni tom jednom koji je talentovan, nadaren, možda mu lakše ide, ali ni njemu nije to s neba palo. Nego i on radi. I razvija kulturu rada i učenja u kome se vi trudite, ali ipak poštujete onog boljeg od sebe. Uostalom, to je kao u sportu. Razmislite. U sportu je tako. Vi ste kasnije postali jedan od najboljih učenika Beogradske matematičke gimnazije. Ne, nisam nikad bio jedan od najboljih. Ja sam imao tu sreću da uđem u odelenje koje je bilo najbolje odelenje u Jugoslaviji. Zaista, zaista su, je fenomenalno odelenje bilo. Ali nisam ja bio najbolji u tom odelenju. Ja sam došao iz Indije u to odelenje, znači iz jednog drugog obrazovnog sistema. Dobio sam jako dobre preporuke od tih nastavnika u Indiji. Prepoznali su neki talenat u meni. I na taj način sam uspeo da dođem baš u to odelenje najbolje u zemlji, ali nisam tamo briljirao. Rekli ste da vi dolazite iz američkog školskog sistema, je li tako? Onog trenutka kada se upisujete, ako sam dobro zapamtio, drugi razred matematičke gimnazije, je li tako? U treći razred. U treći razred. Da. Bili ste porodičnim poslom u Indiji? Moj otac je bio u Indiji, on je imao tamo službu, da. Diplomatsku. Koliko ste škole učili ovde? Od prvog do petog razreda i onda od treći, četvrti, pa fakultet. Dakle, zapravo vi ste dete mešanih obrazovnih sistema, odnosno đak iz mešanih obrazovnih sistema. I ne samo to, nego raznih sistema. I nemački, i prošao sam ih razne, i kineski. Sad ćemo na to. Ima jedna vaša rečanica koja mi se učinila indikativnom. I ne znam kako ćete je objasniti, bojim se da ćete time naježiti mnoge ljude. Rekli ste da je Srbija počela da propada još pre 40 godina. Pazite, niste rekli pre 20, niste rekli pre 7, 2014. Ili 12. Nego ste rekli pre 40 godina. Pre 40 godina to je otprilike ono vreme kada je Tito umro. Otkud vama, koji ste, vi ste rođeni 1968. Je li tako? Vi ste mogli imati 88. tek 20 godina. Imali ste, koliko? 12 godina, one godine kad je Tito umro. Pretpostavljam da je stav o tome kada je naša zemlja počela propadati nešto što ste stekli u formativnim godinama, komunicirajući sa svojim vršnjacima ili eventualno sa roditeljima, sa rodbinom. Otkud vam to da, za razliku od većine ljudi, vi ne kažete da su naši problemi počeli 45. recimo? Ili 2000-te, kažu oni koji su na potpuno suprotnoj poziciji. Nego kažete da je to počelo pre 40 godina. Pre 40 godina bila je 1981. Je li to bilo slučajno rečeno? Pa možda sam malo preterao, ali
Mislim da je Srbija počela da Jugoslavija, da se to desilo 87. 8. Da je tad krenulo i ako se sećate, ja se to kroz izmaglicu sećam. Bilo je, tu je bila... Mene zanima u stvari, kad su krenuli... Dolazak Miloševića na vlast. Kad je krenula inflacija Vukovaca? Kad je krenulo to masovno uprosečavanje? Da li smo ga imali ranije ili mislite da je ono krenulo na kraju 80-ih godina? Ja mislim da je to masovno vukovstvo je krenulo 90-ih. Da toga nije bilo 80-ih. 80-ih smo imali u obrazovanju onaj eksperiment usmereno obrazovanje. Vrlo brzo smo ga se rešili. Na sreću, shvatili smo kao društvo da nema potrebe za tim. Ali propadanje Srbije ja vidim kao, ne Srbije, Jugoslavije pre svega. Znači, prvo je propadanju Srbije je prethodilo propadanju Jugoslavije. To su te 80-te koje su bile nevine, bezbrižne, a nismo videli šta se valja iza brda. Bar ja nisam videl. Neki su ljudi videli. Ta borba tadašnja između Miloševića, Ivana Stambolića, pa i ovaj jedan gradski sekretar... Buca Pavlović. Pavlović, tako je. To je prolazilo, eto tako, nezapaženo. Ja sam to možda zapazio jer mi je otac rekao, tad me je korio, govorio mi je, kako vi to mladi, pa ne vidite šta se dešava? Ja sam mislio, Ćale, pusti nas, šta, kakve veze ima? Da li će ovaj da bude predsednik partije ili ovaj, ili ko će biti generalni sekretar komunističke partije, da li je bitno, svi su isti. Ispostavilo se da nisu baš svi bili isti. I u toj komunističkoj partiji bilo je tada već, to su već 80-ti, bilo je pitomih ljudi, obrazovanih, postojala je privreda koja je bila jaka. U privredi su, možda su onako ljudi stihijski ulazili u Savez komunista, ali privredu su vodili inženjeri. Dakle, ljudi, pogledajte Energoprojekt. Nisu ga startovali ekonomisti i konsultanti, nego inženjeri. Dakle, postavljene su bile neke stvari na neke pravilne noge, ali onda je krenulo to razgrađivanje. Nismo shvatili epohu u kojoj smo živeli, nismo shvatili... Pazite, Berlinski zid je od te 88. koju ste pomenuli, nakon godinu dana je pao Berlinski zid. Tektonski poremećaj u Evropi, a mi smo nastavili nekim tokom kao da, eto, ništa se ne dešava. Vaš biološki otac je Janko Kavčić, on je bio elektroinženjer, je li tako? I to veoma cenjen elektroinženjer, veoma ugledan, jedan od prvih naših ljudi koji su radili za IBM, ako sam ja dobro zapamtio. Koliko je opredeljenje gospodina Kavčića uticalo na vaše opredeljenje da izaberete, mada je on studirao i mašinstvo, uticalo na to da vi izaberete elektrotehniku? Pa verovatno genetski. Ja nisam pokazivao afiniteta ni za šta drugo, osim za matematiku, tehniku, fiziku, eto, to mi je išlo. Ostale nauke su išle mnogo teže. Zašto? Tek sam kasnije saznao da imam problem sa čitanjem. Ja sam delimično disleksičan, ali to sam saznao tek 10-15 godina kasnije kad sam došao do Harvarda, pa sam razgovarao sa jednim svojim kolegom, profesorom, koji mi je opisivao svoje dete, svog sina, koji je tada bio student takođe na Harvardu, i opisivao mi je kako taj dečko, taj student ima problema sa čitanjem, kako permutuje slova, kako sporo čita. I ja sam tako to shvatio i prepoznao sebe. Dakle, nisu mi išle društvene nauke, imao sam noćnu moru od marksizma, koju je trebalo učiti, a nije bilo logike u tom predmetu. Mislim, to je tako bilo razdvojeno od prakse. Dakle, ta teorija koju smo mi učili kao klinci, srednjoškolci,
imala veze s onim što smo videli u praksi, a trebalo je naučiti nešto što iz knjige ili iz lekcija što jednostavno ne ide u glavu. A moralo se puno čitati. I to mi nije išlo. Evo, otvoreno. Nikad mi nije išlo ni istorija, ni marksizam. Sedeo sam, bubo sam, učio sam da bi dobio ocenu, ali ne mogu da kažem da mi je išlo. A s druge strane, nekako je ta matematika išla glatko i tehnika. Tako da verovatno sam od oca to nasledio, jer ne znam od koga drugog u porodici. Vaš otac je prva generacija Kavčića, je li tako, koji su se pojavili na planeti Zemlje? A nije. Pa možda jeste, ako tako kažete. Naglašavam ono Č. Č, jeste, da. Pa evo reći ću vam kako se to desilo. Moj deda je Slovenac, rođen je u Sloveniji. I studirao je, bio je zaluđenik za fizičku kulturu. To mu je bio smisao života, fizička kultura. I to se tada moglo 1930-ih studirati samo u Berlinu. Tako da je on otišao u Berlin i tamo je studirao... Deda je bio Kavčić. Deda je bio Kavčić, tako je. Studirao je fizičku kulturu u Berlinu i tamo upoznao moju baku, Nemicu, sa kojom se vratio nakon studija 1939. prvo u Sloveniju. Nije im baš nešto išlo tamo. Njegova familija nije baš bila ushićena njegovim izborom žene, jer tada supruge, tada Slovenci su... Deda je bio katolik, baka je bila protestantkinja. Tako je. Tako je, ali i Slovenci su tada na Nemce gledali kao na okupatore, uzurpatore, kolonijaliste. Tako da su se deda i baka 1939. odmah preselili za Beograd. I dolaskom u Beograd deda je... Morali su ga provuku kroz knjige. Ali to su bile, da li su tada bile crkvene knjige, ali kako već. Dedi su prezime Kavčić prebacili u Kavčić. Dakle, poslednje slovo je Č. Dodelili su mu slavu. Pošto je bio rođen 19. decembra, dobio Svetog Nikolu kao slavu. I eto, tako je jedan Slovenac, katolik i jedna Nemica, protestantkinja, su postali pravoslavci. Jel vi to nama kažete da deda možda ne bi sam izabrao? Pa ja to ne znam. Mislim da se... Šta bi bilo da se suprotstavio? Neću da budem Kavčić, hoću da budem Kavčić, ili... Ili on sam izabrao slavu ili su mu stvarno oni odredili slavu? Pa ne znam kako se to desilo, da su mu odredili ili su ga pitali koju ćeš, pa je on po svom datumu rođenja sam izabrao. Deda i baba ne provode rat u Beogradu? Oni su živjeli u Beogradu, tu su bili za vreme bombardovanja. Baka je tada već bila trudna, ali nakon bombardovanja se sele u odlazu jedno selo, mislim, ispod Avale, ne znam tačno gde, gde su preživeli rat, sakrivajući se. I tamo su dobili dva sina, Dušana i Janka, je li tako? Tamo su dobili dva sina, oba rođena tokom rata. I zanimljivo je da je baki potpuno bilo jasno da se ona mora skloniti. 41. su došli njeni, upravo oni od kojih je ona pobegla. 39. pazite, ona se udala za Slovenca. Nije to baš bilo popularno ni u njenoj naciji tada. Dakle, ali eto tih njenih u Beogradu, jasno im je bilo da se moraju skloniti i oni su se sklonili i ceo rat bili praktično u skrivanju. Imate možda neku informaciju iz tog doba? 45. Partizani su bili prilično surovi prema pripadnicima nemačke nacije koji su se zatekli kao Jugosloveni, Volksdeutscheri, koji su živeli na teritoriji Vojvodine. Znamo za brojna ubistva koje su sovjetske jedinice izvršile nad Nemcima, ne pitajući ih ni ko su, ni šta su. Čim bi čuli nemački jezik, oni bi pucali. Znamo da su partizani poslali u neku vrstu koncentracionih logora i izgnanstvo skoro sve Nemce iz Vojvodine. Jel baka nije imala problema ili zar nisu oboje imali problema sa novim vlastima zbog njenog nemačkog porekla?
Pa nisu, mislim da je postojala, dokumentovano je bilo... da su ranije došli. Da su ranije došli, kad su došli, zbog čega su došli. Dakle, znam da banatske Švabe su imale ogromne probleme, pazite, nakon Drugog svetskog rata. Jeste, uglavnom su se stavili u službu okupatora 1941. ali su nakon rata bili proterani. Ja ne znam, cifru neku imam u glavi, oko pola miliona banatskih i slavonskih Švaba je proterano. I namerno kažem Švaba, jer je to pleme jedno, nemačko, Švabe. Proterani su, jel' tako, posle rata iz Jugoslavije. Moglo bi se samo desiti da ih 10 puta manje bilo. Da je bilo 50-60 hiljada. E, onda sam ja pogrešio za red veličine. Ali ne, baka i deda nisu imali te probleme, ali postojali su problemi u društvu. Znate, ona je Nemica, 45. u Beogradu, deca joj tu odrastaju, dva deteta, dva sina. Ona govori, je uvek, ceo svoj život je govorila srpski sa vrlo teškim, oštrim nemačkim akcentom, koji se nije mogao sakriti. Dakle, a dovoljno je bila obrazovana, svesna i vrednosti i manjkavosti te njene nacije. Znate, Nemačka je zemlja neverovatnih intelektualaca kroz istoriju. Od kompozitora, naučnika, pisaca, fenomenalnih intelektualaca. Sigurno je nju bolelo to. Kroz šta je prošla njena nacija. Jer, pazite, ona je zaista odrastala u bogatoj porodici. Ona je iz staleža pruskih industrijalaca. Bez te neke vizije da je ona pripadnik uber nacije. Što je pokazala ličnim izborom, udavši se za jednog Slovenca. Dakle, nije imala taj kompleks uber veličine. A s druge strane, jako je dobro znala vrednost tih intelektualaca. I mene je učila. Mene je naučila nemački bak. Upravo zato da bi ostalo u porodici znanje jezika i uvek mi je jasno govorila da postoje ovakvi nacisti, a postoje i onakvi Nemci, plemeniti. Šta mi je rekla o Srbima? Je li rekla nešto slično? Da postoje i ovakvi i onakvi? Takvih postoje i ovakvi i onakvi u svakom društvu. Čime se baka bavila? Znam da niste puno vremena proveli. Baka je samim tim što je bila Nemica, nije završila fakultet. Nema više nikog od njenih rođaka u Nemačkoj. Taj biznis koji su imali predratni, on je pukao. Tako da... Mislio sam, čime se ovde bavila? Ovde je bila prevodilac. Mislim, svojim znanjem Nemačko kasnije bila prevodilac i radila kao prevodilac između... A govorila i engleski, tako da je prevodila tri jezika radila. Meni se učinilo da kada ste rekli da ste otišli u Nemačku, a vi ste otišli u Nemačku na neku vrstu studentske prakse sa četvrte godine elektrotehničkog fakulteta, je li tako? Meni se čini da ste jednom prilikom rekli da niste dobro govorili nemački jezik. Ja sam nemački jako dobro govorio, bez akcenta, ali ga nisam pisao. Nikad nisam učio nemački u školi. Znači, to je samo zasnovano na razgovorima vas i bake, je li tako? Tako je. Vidite kako novinari nisu precizni u razgovorima sa vama i ne prenose dobro ono što vi kažete. Direktno je pisalo, nisam dobro znao nemački kada sam otišao u Nemačku na praksu. Pa nisam znao pisani jezik. Jednostavno ga do tada nisam pisao. Možda sam jednu godinu u Indiji učio nemački, onako... u školi i to je bilo to. Zaista nisam imao i ja i dan danas možda nemam, možda govorim nemački bez akcenta, ali pravim gramatičke greške.
Vi ste 92. otišli u Nemačku. 91. Jel biste preporučili, to je studentska praksa, je li tako? Jel biste preporučili, jel preporučujete danas studentima da kad god mogu odu na praksu na neki inostrani univerzitet i vrate se na matične studije posle leta, posle 6 mjeseci, godinu dana? Svakom preporučujem da ako može ostvari to iskustvo izmeštanjem ljudi iz matičnih univerziteta u druge institucije, to je jedini način da se ostvari protok ideja. Dakle, ideje ne mogu da idu od jednog mesta do drugog ako ih ljudi ne prenesu. Dakle, živ čovek mora sa Beogradskog univerziteta, sa Novosadskog, da ode u Ameriku ili u Rusiju ili u Nemačku, da bi tamo pokupio ideje. Ali ne samo to. I ovaj odavde, koji ode iz Beograda, i on ima neke svoje ideje. I on neko znanje preda. Nemojte misliti da mi, Srbi, kad odemo negde u inostranstvo, da mi samo kupimo njihovo znanje. Verujte, neko je nešto i od mene naučio. Kad sam ja otišao u inostranstvo. To je normalan protok, normalan tok ideja i to nije nešto što smo mi danas mislili. Zaista to već funkcioniše stotinama godina unazad. Imamo primer, Euler, na primer, Euler je čuveni, jedan od najproduktivnijih matematičara ikada, je svoju karijeru napravio u Sankt Peterburgu. U Rusiji, ne u Švajcarskoj. Vi ostajete praktično zarobljeni u Nemačkoj kad ste otišli na tu praksu. Vaša je povratna karta propala zato što su stupile na snagu 92. godine one sankcije celog sveta ili Evrope prema... Ne, pa tu je počelo mene, kod mene tada već, ne 92. već krajem 91. je Nemačka podigla svoje sankcije naspram Srbije, to jest Jugoslavije, i zabranila letove. Dakle, dobro se sećam, bio je novembar 1991. godine. Jugoslavija će se raspasti u februaru 92. kad će biti priznato odcepljenje Hrvatske i Slovenije. Ali Nemačka je već tada uvela... Pre ostalih, na svoju ruku, i postalo je vrlo indikativno meni tada kakva je politika zvanična Nemačke. Dakle, sećam se, tada je bio Helmut Kohl kancelar i Genscher je bio ministar inostranih poslova. To mi je bilo čudno. To je bilo čak u suprotnosti sa ostalim zemljama. Dakle, Nemačka je tada već imala izvesnu dozu autonomije, da krene u svoju spoljnu politiku naspram Balkana i naspram Istočne Evrope. Dakle, to je već dve godine, samo dve godine nakon Berlinskog zida, već se nazire taj iskorak. Kad odete u inostranstvo na praksu sa studija, vi dobijate neku vrstu, pretpostavljam, honorara? Da, na praksi sam dobio platu, to su bile studenti... To nije veliki novac, to je novac koji je dovoljan tek da se preživi, je li tako? Pa to je dovoljan studentima, pazite, vi ste tamo sa drugim studentima... Šta ste radili kad niste mogli da se vratite? Krenuo sam vozom, u stvari, ajde da kažem, prvo sam ostao, pa mi je onako ostao ilegalno, pa mi je taj profesor kod koga sam radio praksu, jer sam radio praksu na univerzitetu, profesor mi je ponudio neku vrstu stipendije i rekao, pa hajde upiši se ovde, imaš još vremena do... Da prekinete studije u Beogradu i da nastavite studije u Düsseldorfu, je li tako? Nije Düsseldorf, Bohum. I to je pogrešno preneto od novinara. U Bohumu sam studirao. I da nastavim studije. Kad mi je to taj profesor ponudio, onda sam se ja setio i otišao u lokalne vlasti u Bohumu. Međutim, kad sam se tamo pojavio, taj jedan čovek iza šaltera je pošizeo. Počeo da viče na mene i rekao,
pod pretnjom zatvora da moram da napustim Nemačku kako god znam i umem. Rekao, šta ću, krenem vozom preko Beča. A u Beču me je u vozu presreo. U Beču je, javio sam se roditeljem, rekao, krećem vozom. Eto. I u taj voz u Beču, dok je stajao tih sat, čak dva, pošto je velika stanica, ušao je jedan prijatelj mog oca i kaže, ajde, izlaziš sa mnom, vratit ću te u Nemačku na studiju. Onako. Nisu tada bili mobilni telefoni, nisam ja znao da će on biti u tom vozu, prepoznao sam ga, znam. Nije poslat, slučajnost je u pitanju? Ne, poslao ga je moj otac. Ali on je došao u voz, izvadio me iz voza i sproveo nazad u Nemačku ambasadu da mi daju vizu za studije. Tako da me on vratio iz Beča nazad u Bohumu. 1993. godine završite studije u Bohumu, je li tako, na njihovom univerzitetu i postajete nemački inženjer elektrotehnike. Imam nemačku diplomu. Otkrijte mi jednu tajnu. Šta vi formalno, s aspekta naših vlasti i našeg prosvetnog sistema, imate od obrazovanja? Srednju školu. Je li tako, je li moguće? Da. Moguće. Hajde vidimo. Vi ste već imali jedno iskustvo, neverovatno, vezano za Carnegie Mellon univerzitet, kada niste mogli da predajete na njihovom departmanu koji se nalazi u... Ruandi. U Ruandi, je li tako? Da. U Ruandi su rekli, uzalo što ste vi predavali na Harvardu, mi vam ne priznajemo, jer nemate nostrifikaciju. Nemate nostrifikaciju u Ruandi. Je li tako? Isto to se dešava u Srbiji. To hoću da bude jasno. Znači, vi ste profesor sa Harvarda, je li tako? Yes. Mislim, nisam više, bio sam. Da. Naravno, profesor ste sa još nekoliko univerziteta, stićemo do tog dela. Ali koji formalno za naše vlasti ima završenu samo srednju školu, matematičku gimnaziju u Beogradu? Iako ste završili elektrotehnički fakultet u Bohumu, iako ste ovde stigli do četvrte godine, iako ste doktorirali u Pensilvaniji, u Sjedinjenim Američkim Državama, tako, to vam se ovde ništa ne priznaje dok ne... Ne priznajete dok ne prođete kroz... Dok ne iznesete, koliko je to? 1000 i nešto evra, čini mi se, da date državi da vam oni priznaju diplome. Ne znam, ima neko telo za nostrifikaciju, morate... Zaista i ne znam proceduru, možda se promenila, ali ono, jedared kad sam proveravao, trebalo je da dokažete da to što imate iz inostranstva postoji kao ekvivalent ovde, pa vas podvedu pod ekvivalent neke diplome koja bi bila ovde. I to je procedura... Naši gledalci ne znaju, ali u svetu nauke postoji jedno egzaktno merilo takozvane naučne kompetentnosti. To je takozvani Hirschov indeks iz koga se vidi koliko je značajno to što vi pišete, objavljujete, čime se bavite, koliko su to puta vaše kolege u svetu iskoristile se, pozvale se na vas i tako dalje. Što hoću da kažem? Vaš Hirschov indeks je 32. Yes. Bio pre, recimo mesec dana. Imate 4600 citata. Uporedit ću vaš Hirschov indeks sa troje drugih ljudi u Srbiji. Sa predsednikom Srpske akademije nauka i umetnosti, sa rektorkom Beogradskog univerziteta i sa nečim što je vama blisko prilično, sa dekanom Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu. U bilo kojoj od ovih kombinacija vaš Hirschov indeks će biti veći od drugih dvoje kad se sabere. To je ono što je neobično. To znači da su njihovi Hirschovi indeksi negde oko polovine vašega. A ti ljudi zauzimaju veoma odgovorna mesta. Predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti, rektorka, znači, Beogradskog univerziteta i dekan fakulteta koji je vama najsrodniji elektrotehničkog fakulteta. Iako imamo merilo koje je apsolutno objektivno, koje kaže gde ste vi u svetu nauke, vi u našoj zemlji formalno i dalje imate samo srednju školu i vi treba da platite ovoj državi da bi ona priznala nešto što vam već priznaje celokupna svetska zajednica. Čak da sklonimo u stranu vašu profesuru na Harvardu ili na Havajima ili u Hong Kongu gde ste sve predavali ili na Carnegie Mellon univerzitetu. Zar nemate osjećaj ljutnje? Pazite, vi ste već jednom govorili o osjećaju sopstvenog gneva onda kada su vas tužili u Sjedinjenim Američkim Državama. To znači, nije vama to osjećanje kada ste nepravedno optuženi ili kada vam se čini nepravda. Nije vama to osjećanje gneva strano? Pa svaki čovek ima... Ako nije gnev... Moralna bića, mi imamo... Ako nije gnev, šta je? Osjećaj pravde, osjećaj
duboko ukorenjen osjećaj šta je pravedno, šta nije. Jer da nismo takvi kao vrsta, ne bi se društvo repliciralo na različitim meridijanima da postaje slično. Profesore, pitao sam vas o vašim osjećanjima. Kako izlazite na kraj sa tom tamom kojom vas obavijamo, sa nepravdom koju vam činimo? Pa vratimo se prvo na ovaj indeks. Taj indeks je novija pojava. Postoji možda tek 20 godina unazad. Mislim da je jurnjava za tim citatima i za... Vi niste jurili? Ja nisam jurio, ali verujte, nisu jurili ni starija generacija. Starija generacija profesora, oni nisu jurili indekse citiranosti. Ja znam profesore na MIT-u. Lično ih poznajem. Starije ljude, možda su 20 godina stariji od mene, koji su fenomenalne karijere imali. Neverovatne izume, čiji se izume koriste u telefonima danas, pa su cele svoje karijere napisali 20 radova. Dakle, svaki od tih 20 je remek delo. Ali samo 20. Danas se to poredi sa 200 radova. Evo, ja imam 250 radova. Dakle, i ja sam upao u tu mašinu. Dakle, ja sam proizvod 90-ih. Tada sam doktorirao, upao sam u tu mašinu objavljivanja. Publish or perish. Tako je. Objavi ili propadni zbog naših gledalca. Da. Ne mislim da je to sasvim dobro, ali u takvom smo vremenu. Sad ja ne znam da li je moje da sudim zbog čega starija generacija naših naučnika nema taj H indeks toliko veliki, ali ja... Negde sigurno znam da Vlada Kostić ima rezultate naučne, koje kao i svi naučnici ih radio na njima dok je bio mlađi. Uostalom, i ja sam. Moji današnji rezultati nemaju tu jačinu kao oni koje sam radio pre 10, 15, 20 godina kada mi je mozak radio bolje. Jednostavno je mnogo, mnogo bolje radio mozak i to je tako. To se svakom naučniku dešava, da kad su mladi, produktivni su. Uglavnom, stariji naučnici, uzmimo uključiću u taj skup i svog mentora, koji je Portugalac, rade na bazi iskustva. Jako dobro poznaju svoje oblasti, enciklopedijski ih poznaju i znaju gde su otvoreni problemi. I vrlo mi je lako da nekog novog doktoranta udenu taj novi problem. Mladom čoveku, doktorantu, treba puno vremena da enciklopedijski ovlada oblašću, kako bi znao na šta da se usmeri. Dakle, nemam ja tu taj osjećaj nepravde između starije generacije naučnika i mlađe. Verujte, mlađe će imati veći H indeks. I odmah da kažem, ima naučnika u Srbiji danas, aktivnih, na Beogradskom univerzitetu, koji imaju viši H indeks od mene. Zaista postoje takvi naučnici. Dakle, nije moj, ne znam kako visok, jer ja sam u svom radu ima elemenata i sreće i nesreće. Jer moj najpoznatiji rad, to je patent, koji je zatvorio jednu oblast. Dakle, to je bio otvoren problem. To je vaša i sreća i tragedija, u stvari. Da, ali ono je zatvorio oblast. Našli smo rešenje, a kad vi nađete rešenje nečega, pa tu nema ko više da citira. To sad ide u proizvodnju. Gotovo je. Najviše se citiraju oni radovi koji otvore jednu oblast. Dakle, ako imate rad, kao što je to imao Claude Shannon, koji je otvorio teoriju informacija, znači, jednim radom 1948. čovek je otvorio novu oblast. Profesor Teodorović je uradio istu stvar sa svojom automatizacijom. Tako je. Dakle, takvi radovi, ljudi koji imaju tu sreću da urade, ili sreću, nije to sreća, to su ljudi koji su zaista puno radili na tome, nije to plod sreće, ali da kažem, tako ih je sudbina navela da svojim radom otvore oblast, oni će biti više citirani. Jer kad otvorite oblast,
svako ko se nadogradi na taj rad, on citira i onda citiranost ode. A kad uradite ovako nešto što zatvori oblast, tu više nema šta da se citira. Problem je gotov. Mislim, mi smo tim rešenjem, tim patentom, potpuno zatvorili oblast. Sa 25 godina vi imate završen elektrotehnički fakultet univerziteta u Bohumu i umjesto da odete da radite za Bosch Siemens ili za bilo šta slično, vi imate potrebu da se bavite naukom. Je li to malo neobična stvar? Umjesto da odete u proizvodnju, da se bavite primenjenom elektrotehnikom ili elektronikom, vi želite da dalje da se bavite naukom. Pa to sam ja želeo, da sam bio u Nemačkoj ili ne, to je bila moja želja od neke druge, treće godine fakulteta. Tada sam shvatio da je to moj put. Da se bavite matematikom i... Da. A iz Bohuma pišete prijave na 12 američkih univerziteta. Vi tražite mesto, je li tako, gde ćete biti prihvaćeni kao student doktorskih studija. Prihvataju vas na 10. Na 10 sam dobio prijem. Od toga je jedan izuzetno cenjen. Bio sam prihvaten i na Stanford, koji je čak i bolji po svom iz elektrotehnike od Carnegie Mellona, međutim na Stanfordu nisam dobio punu stipendiju. Stanford je jedan od onih iz takozvane Ivy Liga, je li tako? Ne, nije Stanford Ivy Liga, ali tog renomea je. Stanford je na zapadnoj obali, tako da Stanford je kalifornijski univerzitet, a Ivy League su svi u ovim starim ovim kolonijama, to je bivšim onim prvobitnim kolonijama. Ali Stanford je tog ranga i u Siliciju. I pošto su vam tražili novac, je li tako? Pa dali su mu neku polu stipendiju, ali s druge strane na Carnegie Mellon sam dobio punu stipendiju i tako sam... Vaš profesor beše Jose... Jose Moura. Moura ili Mira? Moura. Moura. Kao Mourinho, ali ovo je stariji. I to je profesor koji će za vas, za vašu doktorsku disertaciju pronaći temu u kojoj ćete vi uraditi prodor kakav je dotle nezabeležen u svetu tehnologije i to primenjujući čisto matematičko znanje. Tako, vaše naučno otkriće, pošto ipak je reč o naučnom otkriću, disertacija je rezultat naučnog istraživanja, zapravo nije eksperimentalno istraživanje. Vi ste uradili teoretski rad koji je u potpunosti zasnovan na matematici, a pretpostavljam onda da je koren te matematike zapravo ono što ste naučili u matematičkoj gimnaziji na univerzitetu u Bohumu. Pa reći ću vam kako je to bilo. Mi smo... Da, cilj je bio da se matematički reši problem. Na optimalan način da se reši problem čitanja sa diska. Ali smo prvo uradili eksperimente. Prvo smo uradili eksperimente da iz same magnetike izvučemo takozvani statistički model. Kako se ponaša šum magnetni i da ga opišemo statistički. Dakle, da mu nađemo gustine verovatnoće, korelacije i tako dalje. Kada smo eksperiment pretvorili u matematički model, dalje smo radili samo s matematičkim modelom. I na osnovu tog matematičkog modela, kao osnovnog postulata, izveli smo dalje čisto matematički detektor i onda pokazali kako ga primeniti, kako napraviti komponente dovoljno prosto da se mogu ugraditi u elektroniku. Za naše gledalce, vi ste zapravo usavršili ili omogućili usavršavanje kapaciteta hard diskova, je li tako, jednim velikim tehnološkim prodorom kakav učinili ste nešto što dotle nije postojalo. I time ste omogućili neku vrstu mikrorevolucije u svetu informacionih tehnologija, odnosno u svetu računara i njihovih memorija. Je li precizno ovo što sam rekao? Jeste. Pazite, samo moram da kažem. Napraviti disk, to ne rade samo ljudi koji čitaju. Neko to mora da zapiše. Postoje inženjeri koji se bave zapisom na disk. Postoje inženjeri koji se bave... materijalima, koje prave materijale i oni se svake godine usavršavaju, magnetne glave se svake godine usavršavaju. Sve to postaje manje, manje ide se u minijaterizaciju. U jednom trenutku, tokom 90-ih, krajem 90-ih, je taj disk, zamislite, to je jedna ploča u kojoj su magneti i materijali. I sada ti su, taj magneti su bili orijentisani u ravni diska ili na ovu stranu ili na ovu stranu. Desilo se nešto krajem 90-ih
da je u potrazi za što manjim zapisom, da magneti su prebačeni da stoje u ortogonalnoj ravni. Znači, ako disk ima svoju debljinu... Da bi se povećala gustina. Da bi se povećala gustina, da magnet ne zauzima viši, veću dužinu, promenjeno je da magnet bude okrenut ortogonalno. I onda je krenulo da se pakuje više i više podataka. I tek je tada, u stvari, postalo jasno da je potreban novi čitač, koji smo mi upravo 2 godine ranije i izmislili. Dakle, taj moj profesor je mene naveo da radim na problemu pre nego što je problem postao akutan u praksi. Onda imamo posla sa 2 genijalnosti, je li tako? Njegovom, pa on je izuzetan. Njegovom koji je percipirao da će se problem javiti ili da postoji i vašom koji ste rešili, vi ste rešili problem, nije ga on rešio. Pa problem sam, do rešenja problema sam došao ja, onako, na sumice, mislim, iz frustrasti. Da li sam dobro zapamtio? 3 godine ste vi šetali po univerzitetu, 3 godine ste vi spavali, išli u restoran, u noćne klubove, svuda i sve vreme ste razmišljali negde... Da. Uvek, non stop. To čovek se... Kako naći rešenje za veliku zagonetku koju ste dobili i bez koje ne možete doktorirati, jel tako? Jel niste nijednog trenutka pomislili da li je to uopšte moguće rešiti? Jesam, pomislio sam. I nastavljali ste, 3 godine ste nastavljali da se bavite i danju i noću sa tim? Ja sam imao svađe sa svojim mentorom. Ja sam imao svađe, šta on od mene traži, ovo je nemoguće. Pazite, postojali su radovi naučnika koji su pisali da je nemoguće rešiti. Znate, piše jedan renomirani naučnik iz IBM-a, eto, pomenuli ste IBM, piše rad u časopisu međunarodnom da je nemoguće rešiti i daje argumente zašto je nemoguće rešiti. I sad ja tu kao neki klinac od 25 godina, mene ovaj stavlja na taj problem za koji renomirani kolega piše da je nemoguće rešiti. Nije to išlo glatko. To su bile svađe, ali... Uvek je nalazio način da me prevrne, da me vrati nazad u kancelariju, da kaže, man, samo ne gledaš iz pravog ugla. A pritom nije znao da vam kaže ko je pravi ugla. Šta je za vas eureka moment? Da, desilo se jedared, sećam se, bio je sneg. Sneg je bio u Pittsburghu, profesor je bio na zimskom odmoru, u Portugalu i eureka moment je bilo da malo zanemarim fiziku. Dakle, da te magnete koji su povezani jedni s drugim, do u beskonačnost, jednostavno kažem, ma zanemari, posle 1, 2, 3, zanemari uticaj i to su takozvani Markovljevi procesi. Markov je čuveni ruski matematičar, učenik, to je student Čebiševa. Dakle, poznata ta ruska škola. Jel pamtite možda eureka moment koji ste imali za udžbenike u Srbiji? Jel takođe postoji taj jedan jedini trenutak kad vam je... Bilo je 2 trenutka. Jedan je bio... 2 trenutka. Ali reći ću vam... Prvi je bio... A zašto mi to ne bismo stavili na internet? Mislim, dugo sam razmišljao od trenutka kada sam poželeo da se bavim time da udžbenici budu besplatni. Trebalo je smisliti kako. I prvi moment je bio, a zašto ih ne bismo stavili na internet? Pa nek štampa ko kako hoće. I onda je trebalo samo smisliti kako je to moguće uraditi. I zbog autorskih prava, i zbog samih autora, i zbog ugovora. A drugi moment je ovaj moment štampe. Dakle, ja sam mislio da udžbenik mora da košta tih 1000 dinara. Da je to cena štampa. I znate kome je preokrenuo? Evo, baš pre 8-9 meseci ovde u Valjevu. Profesor Andrić. Voja Andrić. Dugogodišnji direktor Valjevske gimnazije. Voja Andrić mi je poklonio zbirku zadataka.
evo, u avgustu kad sam bio ovde, poklonio mi zbirku zadataka za pripremu za matematiku, za takmičenja, pošto njegov unuk ide u matematičku gimnaziju i on je to iz ljubavi uradio za svog unuka. I prihvatio sam poklon, zahvalio se i rekao, pa dobro, profesore, ima li tržišta za ovo? Mislim, ko će ovo da kupi? Ovo nije obavezno štivo, a košta 1000 dinara. Misleći da toliko mora da košta udžbenik. A Voja mi je rekao, pa ne, ne košta ovo 1000 dinara. Košta 200 dinara. Rekao, kako? Pa kaže, toliko košta. Toliko košta udžbenik u štampi. Pa ja ga pitam onda, da li je to dumping cena? To kao? Pa kaže, ne. To je cena. I tada mi sine... Za koliko strana? Koliki format? Pa ja mislim da je to 150 strana. Standardno. Format je manji. On je to napravio da bude... Možda stane... Mm-hmm. Možda ne u džep, ali možda u ovakav džep. A5 ili B6 možda. Pa, eto, takav. U redu. Ali 200 dinara. 200 dinara za jednu zbirku sa fenomenalnim zadacima unutra od jednog izuzetnog čoveka, stručnjaka. 200 dinara. E, tada mi je sinulo. Tada se i poslednja kockica sklopila, tada mi je bilo jasno. Šta mi je rekao? Šta ste vi zaključili? Gde je ostatak razlike u ceni? Ako je 200 dinara ono što je štamparski trošak, ako u njemu već imamo verovatno i autorski honorar, on je obično 10% cene. Voja mi je objasnio da on tu praktično nema ništa od autorskog honorara, da je on to napisao, skupio te zadatke praktično iz ljubavi. Dakle, da je to njegov poklon sledećoj generaciji. Dakle, to je čin jednog altruiste profesora. Nekog čoveka koji možda nema tih milion evra koje može da uloži u udžbenik, a može da uloži svoj rad. Dakle, i to je filantropski rad. Voja, ja zasigurno znam, jasno mi je, da on u toj ceni od 200 dinara nema autorski honorar. Jednostavno, je nemoguće. Jer to je po ceni štampe, praktično. Ali mi je otvorio oči. Voja Andrić je meni otvorio oči. Mi ga ovde... I pitali ste gde je ta cena? Da. Pa cena je u pljački. Evo, otvoreno kažem ovde da je cena u pljački. Zašto nešto košta 1000 dinara ako je namenjeno za nastavu, a ako je namenjeno takmičarima, košta 200 dinara. Pa upravo zato što je ovo namenjeno za nastavu obavezno štivo i neko se nalazi tu da obavezu naplaćuje. Debelo. Neko mi je rekao da nema udžbenika čija bi izrada koštala skuplje od 400 dinara. I da bi tih 400 dinara bi bila već uključena i zarada izdavača sve, a naši udžbenici su ponekad, ne ponekad, u pravilu dva puta, a ponekad i tri puta skuplji od tih 400 dinara. I taj 400 dinara, to je udžbenik od 200 strana, to je ozbiljan udžbenik, to je, na primer, matematika za 7. i 8. razred, znači knjižurina debela, ozbiljno štivo. To košta 400 dinara, po toj ceni 2 dinara po strani. Dve moje poznanice se nalaze, jedna u Norveškoj, jedna se nalazi u Finskoj. Obe kažu da kada su tamo otišle sa svojom decom, putovanje sa kraja na kraj grada gde dete uči jezik, da bi ga usavršilo jezik zemlje u koju je otišao, plaća država. Da sve školske troškove, od gumice, olovke, pa do izleta u prirodu, ekskurzije, a o udžbenicima da ne govorimo, nadoknađuje država. I to nije tako prema iseljenicima, nego je to tako prema svima. Ova žena iz Norveške mi je rekla, sve udžbenike za školu dete je dobilo na iPadu, to znači na vrsti tableta, u PDF obliku. Znači, to je komplet udžbenika koje je dobilo da nosi kući. Ova žena u Norveškoj kaže, sve knjige su dobijene besplatno, samo sa jednom obavezom da se na kraju godine udžbenici, ne radne sveske i tako dalje, vrate ponovo državi. Znači, Norveška i Finska su debelo kapitalističke države. I u kapitalističkim državama, u dve kapitalističke države, mada znamo da ih ima više, znači država preuzima na sebe brigu i troškove, ona ne dozvoljava
izdavačima da debelo zarađaju. Tako. Ona pokriva troškove, ona vodi računa o ekonomičnosti, ona plaća ne samo topli obrok, i to kaže, bukvalno se topli obrok, to nije kao što se kod nas dobije malo euro krema ili džema na kriški hleba, nego to stvarno bude topli obrok u školi. Sve troškove školovanja preuzima država, sve udžbenike, čak znači, i sad zbog ovoga sam ovo govorio, čak i tablet na kome će biti smeštena PDF verzije udžbenika. Tako. Što vi insistirate veoma često, to je moje pitanje, na tome da knjige treba štampati? Zašto ne bismo napravili korak dalje i prosto rekli deci, evo vam tableta ili imate računare kod kuće, ne moraju da budu tableti, i koristite knjige u PDF obliku. Ja znam da oni koji kritikuju vašu ideju koriste taj neverovatno glupi argument da PDF nije dobar za čitanje, da se u njemu ne može potlačiti, što je čista neistina. Zato što u svakom PDF-u možete da markirate, da pravite beleške sa strane. Moguće čak u PDF ubaciti video, mogu u njega ubaciti audio itd. PDF je jedan moćan format. Ja razumem da je nekima od ljudi koji rade za izdavače prosto nepoznate su tehničke mogućnosti PDF-a. Ali zašto vi ne insistirate na tome? Pa prvo, ja ne mislim da su izdavačima nepoznate tehničke mogućnosti. Hoćete da kažete da lažu? Lažu. Otvoreno lažu. Ja sam mislio da ti ljudi prosto iz nekog prethodnog vremena i da ne znaju da je lakše markirati u PDF knjizi nego što je to raditi u papirnoj knjizi. Čak ne morate da kupujete marker. Tako je. Zato što markirate prstom, povlačenjem prstom. I možete obrisati sve što ste markirali. Da. Vrlo lako. Ali da, otvoreno se bave dezinformacijom. Zato što ne ide u prilog profitu. Ali... Ovo. Što vi hoćete? Šta vam uopšte treba da vi razmišljate o tome da će ljudi to da štampaju ili neće? Što vi izračunavate umjesto njih, ta dva dinara? Nek štampaju za četiri ako hoće. Zar ne bi bilo sasvim dovoljno od vas? Zar ne bismo trebali da vam budemo zahvalni i bez ikakve štampe? Samo kažete, evo vam PDF izdanja, kupite svoje deci tablete ili stavite to na vaše računare, moguće je čak na telefonu, visoka rezolucija, čitati PDF. Evo vam besplatne knjige, pa ih koristite u PDF obliku. Neki ljudi ne mogu da štampaju. Neki ljudi nemaju tablete. Tablet ili... Računar, telefon. Dobro, imaju telefon. Nije baš uvek lako čitati sa telefona. Mali je ekran. Mlađoj deci, ipak deci, prvi, drugi razred, treba knjiga. Može roditelj da odštampa. Ja zaista ne vidim... Da je loše imati udžbenik odštampan, pa i spiralno povezan. Knjigu ne čini povez, niti korica, već sadržaj. Tako da, slažem se s tim. Mislio sam inicijalno da bi bilo dovoljno samo staviti ih u PDF. Onda je krenula kampanja udžbeničkog kartela. To će biti kupusare, to će biti fotokopije, to će moći da se štampa crno-belo, a i crno-belo košta 10 dinara po stranici. I rodio se u meni prkos. Prkos i inat. Eto. Da i to pokažemo, da raskrinkamo i tu laž. Da je štampa toliko skupa. Da je toliko skupa da to samo mogu raditi ti veliki zvanični izdavači i da to mora da košta udžbenik 1000 dinara. Iz čistog prkosa i inata sam to uradio. Da pokažemo da može. Može za 2 dinara po stranici ako je to dobro organizovano. I sada, to su zvanični udžbenici ukorečeni od samog izdavača. Dakle, iste takve dobijete u knjižari za 2 dinara po stranici. To je to. Ali želeo sam da pokažem da može. Da nema, da se od tog procesa štampe ne sme praviti nauka. Pazite, to je izmišljeno, još Gutenberg je izmislio štampu. Nemoguće. Nije, profesor. Nije. Nije. Pet vekova pre Gutenberga Kinezi imaju ne štampu, nego kolor štampu. Aha.
A Marko Polo i ko je već sve tamo putovao je preneo tehnologiju štampe u Evropu, a mi evropocentrični kakvi jesmo, uvek mislimo da je nešto počelo onda kad smo se mi time počeli baviti. Nisu Italijani izmislili sladoled, preuzeli su ga iz Kine, nisu izmislili makarone, preuzeli su ih iz Kine. To znam, ovo nisam znao. Da, 5 vekova pre Gutenberga Kinezi imaju kolor štampu. I to još sa zlatnim slovima, nisu to drvena slova, nego su koristili zlatna slova u to doba. Eto, naučili ste me. Valjevski, jedan valjevski preduzetnik ima ono što zovemo digitalnom štampom. Ja ne znam tačno o kom se modelu radi, ali je vama koncept takozvani print on demand. Poznat, to je štampa na zahtev, jel tako? Yes. I ja sam u njega čuo stvar koja je meni bila otrežnjujuća, isto kao što je vama bio ovaj razgovor sa Mađarem. Mađar je valjevska oznaka za gospodina Vojislava Andrića. Vi ga znate kao Vojislava Andrića, a mi ga svi znamo kao Mađara još iz vremena kad je igrao rukomet. I rekao mi je sljedeću stvar. Knjiga od 200 strana i pokazuje mi je, daj mi je u ruke, u kolor povezu sa kolorom unutra. Ja ne mogu da budem siguran koliko je bilo kolora unutra. Jedan jedini primjerak on štampa za 1500 dinara. Pazite, jedan jedini primjerak. Vi biste očekivali, ja bih očekivao da se 1500 će biti na tiražu od 50, 100, 500, je li tako? Što je veći tiraž, tim se cena spušta. Ne, on kaže, oštampat će mi jednu jedinu knjigu ako hoću da se pohvalim ili tako nešto. Za 1500 dinara, znači tiraž od jednog primjerka. Sigurni smo znači, da cena toga može spasti. I kada bi preneo taj tiraž na 100 primjeraka, ono bi sa 1500 spustilo se na 300. Da, vrlo, vrlo verovatno. Vrlo, dakle, škola može organizovati štampu. Lokalna samouprava, mesta zajednica. I to je ideja. To je upravo ideja. Stavili smo udžbenike na internet. Ne moramo čekati izdavača, ne moramo čekati državu. To se na lokalnom nivou sve može odštampati. Bitno je samo da nemamo taj osjećaj svojine nad tim štivom. A zašto ne treba da imamo osjećaj svojine nad tim štivom? Zato što je to akumulirano znanje naše vrste. Ako ga mi kao generacija ne poklonimo sledećoj, mi činimo zločin prema svojim ljudima, svoje deci. Ja nisam borac protiv biznisa. Ja nisam borac protiv profita. Ali u ovoj sferi, kategorički ne. To se ne sme raditi. Jel postoji greška u vašoj logici koju sada iznosite? Vi polazite od toga kao da udžbenik već postoji. Neko ga mora napraviti, naravno. To hoću reći. E sad. Evo vam primjer ponovo. Voja Andrić. Čovek... I njegova zbirka zadataka iz matematike. On je voljan da to pretoči u zbirku. Voljan je da da sebe. On je na tom nivou svesti. I nije jedin. Evo, i ministar Verbić je ponudio da uradi udžbenik. I piše udžbenik. Čuo sam da vam je on dao svoju... Pa mora da se napravi po novom pravnom programu, ali on zaista piše udžbenik. Bez novčane naknade. Bivši ministar Verbić koji je, čini mi se, prilično propatio i imao ozbiljnih neprijatnosti za vreme svog ministrovanja, upravo od iste grupe ljudi, od istog izdavača sa kojima vi danas imate problem. Tako je, da. Ako ja dobro pamtim, ministar Verbić, koji je inače bio gost u govornici, je napravio krivičnu prijavu protiv ljudi koji su mu pretili i izlagali ga pritiscima da bi zadovoljio njihove interese u sferi udžbenika. I ako dobro pamtim, njemu je generalni sekretar vlade, to znači ili Vučićev šef kabineta, meni je žao što nisam siguran koja od ove dve funkcije u pitanju, rekao da će mu zakon o udžbenicima proći onda kada se dogovori sa izdavačkom kućom Klet. Znači, ovo je bio veran citat. Znači, Vučić nije dozvolio da prođe zakon o udžbenicima koji je obezbeđivao prepolovljivanje cene udžbenika, sve dok Klet ne da svoje odobrenje i ne lupi svoj pečat, metaforički rečeno, na taj. Znači, ministar Verbić, taj koji je propatio zbog udžbenika i koji je verovatno zbog toga i promenjen da bi se izdavačkoj kući Klet izašlo, je taj koji vam sada će uraditi svoj udžbenik za... Bez naknade. Bez naknade. Bez novčane naknade. Pretpostavljamo da će imati veliku moralnu satisfakciju.
ali jeste. A ova priča, ja sam je čuo, možda upravo gledajući vašu emisiju ili neke druge... I Beogradsko vreme je objavilo u svom istraživanju o problemu sa udžbenicima. Čuo sam za to. Znači, definitivno je bilo rečeno, dok ovaj zakon neće ući u proceduru, dok se ti ne dogovoriš sa izdavačkom kući Kletu, što je bila direktna ucena u stvari. Da se moralo, znači naša vlada je tražila od našeg ministra da izađe u susret svim zahtevima koje jedna izdavačka kuća postavlja. Nažalost, naša država je... Po onome što vi znate, je li se išta promenilo umeđu vremenu? Ne. Nije se mnogo promenilo. Taj zakon koji je za vreme ministra Verbića je prošao kroz još jednu reinkarnaciju i sad je mnogo više na strani izdavača nego onaj koji je tada, sad ne znam koja godina, 14. pa smo imali još jedan zakon, da li 17. ili 18. Ovaj je još restriktivniji i još više ide na vodenicu izdavača. Tako da, kako da kažem, mi živimo u jednoj zemlji u kojoj smo podvrgnuti interesima multinacionalnih kompanija. I to se vidi na svakom koraku. Pazite, mi nemamo čist vazduh više, mi nemamo više čiste reke, zato što to ide na ruku multinacionalnim kompanijama. Naša država je slaba ili nevoljna da se odupre takvim zahtjevima. Ili je korumpirana. Ili je korumpirana, ili je ucenjena, ili ne znam koji su mehanizmi, ali to što se dešava ide direktno na štetu naših građana. Mi nemamo čist vazduh više. Pogledajte Smederevo, pogledajte Bor, pogledajte i to gorivo koje se koristi za grejanje. Zašto to tako mora da bude? Ne znam. To su naša osnovna ljudska prava. U ta osnovna ljudska prava ulazi pravo na besplatno obrazovanje. Je li ovo verna slika? Ali pazite, to sad ide do te mere da su strane države preko svojih ambasadora agituju za te neke firme svoje, nemačke, kineske, već i njihova politika u Srbiji se svodi na podržavanje firmi koje ovde nas uništavaju. A te firme, iste te firme, to ne smeju da rade u tim matičnim zemljama. Hoćete da kaže da se Klet eventualno ponaša sasvim drugačije u sopstvenoj državi ili u Austriji ili... Pa ne može ovako da se ponaša. Pa ne može Klet da se ponaša do te mere da piše zakone. Hoćemo da objasnimo našim gledalcima. Malo pre ste uveli izraz, ali bojim se da će on biti nejasan. Malo pre ste rekli kartel. Kada kažete kartel, na šta tačno mislite? Kartel ima svoju definiciju. To je udruženje nazovi konkurenata. Dakle, u ovom slučaju izdavači. Razni izdavači koji su kao kobajagi konkurenti na tržištu, pa je to Klet, zatim Novi Logos, koji je opet u sastavu Kleta, pa je možda to... Freska. Freska je takođe u sastavu Kleta, ali imamo Biggs, koji je u vlasništvu... Školske knjige. Hrvatski vlasnik. Imamo i domaće. Ajte, neću da ih imenujem, ali to su nazovi konkurenti. Oni se kobajagi bore za tržište udžbenika, kobajagi kvalitetu. A u stvari rade sve da bi došli do pozicije da prodaju svoje udžbenike na jednom tržištu koje nije otvoreno. I ne rade na... Dakle, ovo je sve u definiciji kartela. Ne rade na racionalizaciji proizvodnje, ne rade na štednji, ne rade na pojeftinjenju ekonomičnosti, nego upravo se trude da preko raznih mekanizama dođu do monopolističkih cena. I znači, grupu takvih firmi nazivamo kartelom, je li tako? Tako je. U ovom slučaju vi precizno govorite o grupaciji stranih izdavača.
ili firmi koje oni kontrolišu na našem tržištu. Znači, ali, ovo su strani izdavači udžbenika u Srbiji. Zajedno se njima operišu i neki domaći izdavači, koji su u tom, oni se zovu udruženje izdavača udžbenika, ali moramo razumeti, nisu svi izdavači, svi izdavači u Srbiji članovi tog udruženja. A definicija kartela je udruženje, nazovi konkurenat. Dakle, to je zaista kartel, po definiciji. Ako ukucate u Google šta je definicija kartela... Jel bismo mogli da ovako pojednostavimo celu situaciju? Multinacionalne korporacije, ne kompanije, nego o korporacijama reči, čak nisu ni multinacionalne, nego su transnacionalne, jer njima nije uopšte važna nacija, tako, one mogu da... da prevaziću potpuno pojam nacije. Transnacionalne korporacije imaju instrumente, sredstva, načine kojima vrše pritisak na vladu, vlade. Da. Vlade svojom politikom određuju obrazovnu politiku ili ponašanje školskih administracija. Svejedno da li je u pitanju fakultet, škola ili tako dalje. Školske administracije izlaze u susret očekivanjima vlade birajući i ostvarujući interese multinacionalnih, odnosno transnacionalnih korporacija, umesto da se bave interesima svojih učenika i svojih građana. Znači, umesto da budu sad školski administratori, govorimo o direktorima, upravnim odborima i savetima roditelja, umesto da budu okrenuti tome šta je najbolje za roditelje i šta je najbolje za decu, a to bi bila knjiga koja je i najbolja i jeftina istovremeno, je li tako? Oni zadovoljavaju interes onoga što vlada od njih traži, a znamo da je vlada na strani transnacionalne kompanije, odnosno na strani izdavača, i biraju udžbenike koji su po pravilu najskuplji. Je li otprilike ovo ono što se dešava? Da. Nemojmo generalizovati. To ne važi za sve škole, ne važi za sve direktore, ali postoji taj stereotip. Dakle, stereotip je nešto što idete od slučaja do slučaja, pa kad utvrdite neko pravilo, to postaje stereotip. Da, postoji taj stereotip. I postoji, čini mi se, još jedna direktna linija, a to je da kartel ostvaruje svoje interese direktnim uticajem, odnosno pokušajima korupcije direktora, a ponekad čak pokušavaju da korumpiraju i nastavnike. Mislim, imamo dokumentovane slučajeve. Imamo dokumentovane. Imamo nastavnike koji sami govore o tome da... Jedna moja prijateljica je autor udžbenika i rekla je da kada krenu na promociju sa... udžbenika koje njen izdavač izdaje, onda idu sa dva kombija. U jednom kombiju sede autori udžbenika, oprema koju će prikazati i tako dalje. U drugom kombiju se nalazi bela tehnika koju će škola ili neko u školi dobiti od izdavača. Znači, ovo je priča koju sam čuo iz prve ruke. Ovi pokušaji, znači, da se školama daju skuplji udžbenici, a da to zapravo plate roditelji, nisu nešto što je stvar samo rekla kazala, nego je to nešto što je može biti potvrđeno iz razgovora sa ljudima koji učestvuju u tome. Može biti potvrđeno, ali uglavnom ljudi to nisu voljni baš da javno kažu, da pismeno izjave, da potpišu, ali postoje ta predanja. Profesore, ne dolazite... Čujete ih vi, čujem ih ja, jasno. Ne dolazite li vi iz sveta? I niste li vi svoj uspeh ostvarili u svetu koji je stvorio ovakva pravila ponašanja? A, vidite, ovakva pravila ponašanja postoji u malim i slabim zemljama. Sad ću vam dati primer kako to rešava Amerika, pa ćemo onda pogledati kako tom istom problemu pristupa Nemačka. Amerika čak ima zdraviji pristup prema tome. Amerika ima jako dobre zakone antikorupcijske. Američka firma ne sme da deluje korupcijski. Farmaceutska industrija u Americi ne sme da vodi lekara na ekskurzije, na seminare. Ne sme. Zabranjeno je. Odgovaraće pred zakonom američka firma, ako to pokuša. Američki zakon ide korak dalje. Američka firma, Pfizer, na primjer, ne sme na taj način da deluje ni u jednoj drugoj zemlji. Ako se dokaže da je Pfizer vodio nekog srpskog lekara na seminar, Pfizer neće možda odgovarati pred srpskim zakonom, ali može da odgovara pred američkim zakonom. Dakle, na jedan
potpuno novi nivo je podignut zakon taj o korupciji, to jest antikorupcijski. E sad, nemaju sve zemlje takav zakon. Nemačka nema takav zakon. Nemačka možda ima takav zakon u svojoj zemlji, da Bayer to ne sme da radi u Nemačkoj, ali je Bayeru sasvim dozvoljeno da to što ne sme da radi u Nemačkoj, radi u Srbiji. Pa Bayer može da vodi srpske lekare na ekskurzije, može da ih vodi na seminare. Naravno, znaš šta će očekuje? Da taj lekar onda prepisuje Bayerove lekove. Isto to imamo i sa firmom Klet. Dakle, Klet, to što radi ovde u Srbiji, ne može da radi u Nemačkoj. U Americi tek ne može da radi. Klet postoji u Americi, ali oni imaju samo udžbenike nemačkog jezika, kao stranog jezika. To radi Klet u Americi. Znate da su kod nas objavili oglas jednom prilikom pre 10 godina, da svakom nastavniku koji izabere njihov komplet, da će pokloniti tablet. Poznato mi. Što je zapravo vrsta korupcije. I to je bilo mesto gde je tim ministra Verbića pokušao da interveniše, da se ukine takva koruptivna praksa koja je bila usmerena od izdavača prema školskim nastavnicima. I digla se ozbiljna prašina i pazite, tu su razni propagatori ili proponenti slobodnog tržišta, pa to je naše pravo, to je... Što bi jedan predsednik vlade, što bi jedna vlada, što bi jedna koalicija stala na stranu jedne korporacije ili grupe korporacija koja očigledno pokušava da korumpira ili da koruptivnim metodama utiče da građani, roditelji, deca kupuju baš njihove udžbenike, iako oni nisu možda ni najbolji, a sasvim sigurno nisu najjeftiniji. Zato što je slaba. U biti, zato što je slaba. Zato što nema mehanizme da se odupre tome. Možda ne želi da se odupre. Koji su to mehanizmi, ja ne znam. Da li je to pitanje ucene, da li je to pitanje korupcije, da li je to samovoljno ili pod pritiskom, ja to ne mogu znati. Ja to zaista ne mogu znati. Ali to rade slabe vlasti, koje interes svojih građana počinjavaju interesu stranih kompanija. To je praktično kolonijalizam. Kolonijalizam, je li tako? Kolonijalizam. Pazite, to je jednak kolonijalizam onom kakav je Indija imala. Nije indijski kolonijalizam bio takav da su Britanci oružijem savladali Indiju. Ne bi ni mogli. Puno ima Indijica. Ali su svojim korporacijama, dakle, East India Company, dakle, tim mehanizmima su mic po mic Indiju stavili u kolonijalni odnos. Do te mere da je jedna ta ogromna zemlja, Indija, svoj trgovinski promet najviše imala s kim? Pa upravo s kolonizatorom. Srbija je u toj poziciji danas. Dakle, nama danas kažu, ali mi imamo najveću trgovinsku razmenu sa Evropskom unijom. A zašto? Zašto? Pa upravo zato što smo u službi njihovih korporacija. Uglavnom, najviše njihovih. Slažem se, ima tu i kineskih ponekih, i neka ruska, ali uglavnom smo u takvom počinjenom odnosu. Imamo jednu privredu koja praktično ne postoji. Srpska privreda, izvozna, praktično ne postoji. Ne pravimo dobra koja možemo izvesti. I to se ogleda od banalnog nivoa. Pođimo, više nemamo ono od čega smo živeli stotinama godina. Nemamo stoke na pašnjacima. Ja se sećam vremena pre 40 godina kada sam putovao Srbijom i danas. A danas obilazim ove škole po jugu Srbije. Nema stoke na pašnjacima. Došli smo u situaciju da naša zemlja
naša država nije u stanju da zaštiti to najugroženije stanovništvo, stočare na jugu Srbije. I kada im na taj način izbijemo hleb iz ruku, šta očekujemo? Šta možemo da očekujemo? Pa upravo ovo što se dešava. Nagrnu na gradove, jer ne mogu da žive više od svog imanja od zemlje. Meso je jako jeftino, oni ne mogu da uzgajaju stoku. Možete danas donirati kravu domaćinstvu na jugu Srbije, jedino što im se isplati je da zakolju tu kravu. Odmah. I, dakle, dok ne rešimo taj problem osnovne proizvodnje, mi ne možemo da prosperiramo kao zemlje. Hoćete da kažete da možda nećemo moći da rešimo ni ovaj problem sa udžbenicima ako ne rešimo nešto što je mnogo šire. Naš odnos... Udžbenike možemo rešiti. To može da reši jedna fondacija. To može da se reši. To je milion evra rešava. Ili dva. Nije ni bitno. Milion i dva, to se rešava tako. Kako rešiti demografski problem napuštanja sela? To se mora rešiti tako što se obnovi stočni fond. Ali ne, pazite sad, jednu kravu donirati domaćinstvu koje nema ni jednu. Pa ta krava je jako skupa za održavanje, jer je jedna jedina. A meso iz inostranstva nam dolazi po niskim cenama. I neodrživo je tom seljaku, stočaru, da tu kravu gaji. E sad, jedini način da se ta krava donira je da neko domaćinstvo ima 100 krava, pa onda kad onu 101. Donirate, ta više nije toliko skupa za održavanje, jer postoji infrastruktura. A ako se mi ovako odnosimo prema svom stanovništvu i ne dozvoljavamo mu da se bavi proizvodnjom, pa nek makar to bila i stoka, to je proizvodnja, mi nećemo to uspeti ni u poljoprivredi, ni u elektronici, ni u građevinarstvu. Pazite, sve su nam građevinske firme otišle. Idemo u inostranstvo da bi pravili puteve. To je nelogično. Dakle, mi smo u jednom začaranom krugu gde mora doći, pazite, ne može se sve rešiti fondacijom. Ova pitanja moraju da se reše na nivou države. Mora postojati odgovornost u vlastima da kaže mi našem stanovništvu moramo pružiti šansu da proizvodi, a ne samo da uvozi. I verujte, to je tako. Pogledajte podatke. Pogledajte podatke našeg BDP-a. On stagnira već 12 godina. Od poslednji trenutak kad je najviši je bio 2008. Od tada stagnira. Mogu da pričaju ovi stručnjaci svašta. Mogu da pričaju kako smo mi najbolji u Evropi, kako imamo najniži pad. Mi stagniramo 12 godina. Nema rasta. Kako je to moguće? Kad su sve druge zemlje rasle. Pa... Čekajte, hoćete da kažete da je BDP danas isti ili približan onom kakav je bio u godini kada je niži. DS smenio tako DSS, je. Odnosno onu koaliciju. Tako je. Od 2008. godine... 2008. je bilo 52 milijarde dolara. Vi ste prošle godine... Danas je 51 milijarde dolara. Vi ste prošle godine bili pozvani na Kopaonik Business Forum, je li tako? Kao, pretpostavljam, kao matematičar i kao neko koji je učinio značajnu stvar u svetu tehnologije. Je li tako? I vi ste o ovome govorili još tada. Da. Za mene je ovo potpuno iznenađujući podatak. Znači, mi smo zemlja sa najvećom stopom rasta u Evropi. Mislim, ako vi ne znate. Ili najnižom stopom pada, ili već... A šta to znači? Stopa pada izmjereno u procentima. Mi smo toliko nisko da nema više gde da se padne. Hoćete da kažete da smo mi u stvari bili ispod 2008. pa onda sad pokušavamo da stignemo, da taj naš rast je u stvari... Nema, nećemo biti, još godinu, dve nećemo biti iznad 2008. Pazite, 2008. je bilo 52 milijarde dolara. 2020. je bilo 51 milijardu dolara. 21. pada. Korona je, kriza, kako, nemoguće. Pada. Ali vi odete na taj biznis forum i slušate te ljude. Gledaju vas u oči i kažu sve cveta. A onda te podatke tako vešto izmanipulišu. Niko vam neće pokazati celu epohu čitavih 20 godina. Niko. Kako su reagovali na vaš nastup? Aplauz.
Ali to je aplauz zato što je to jednostavna činjenica. Neko je se to usudio da kaže prostim jezikom. A ministri, guverneri banaka samo vrte te podatke. Ako sam ja dobro vas razumeo, postoji čak i gora stvar od tog BDP-a, a to je kako je taj BDP raspoređen u stanovništvu, odnosno kako su prihodi raspoređeni u stanovništvu. I taj drugi podatak, to je takozvani Gini indeks. Koliko imamo onih koji su bogati, a koliko imamo onih koji su siromašni. Recite. To je tragedija ovog našeg podneblja. Jako velike razlike u društvu. Najgori Gini indeks u Evropi ima Srbija. Postoje jako bogati ljudi u Srbiji. Koji se da objasnite šta je Gini indeks i zašto je on u Sloveniji, recimo, najniži u ovom delu Evrope, a kod nas najviše? Sad, ja mislim da je Gini indeks usrednjena srednja vrednost razlika primanja. Sad ja to mogu matematički da objasnim. Dakle, kad bi svi imali istu platu, onda bi Gini indeks bio... Ja mislim da bi tada bio... Nula ili jedan. Tako je. Kada bi svi imali istu platu, Gini indeks bi bio ako nula. Ako bi jedan čovjek imao sve pare, a drugi... ostali je nula, onda bi ne, bio... Ne, ne moraju da imaju nula. Jedan čovjek ima sve pare, a drugi imaju svi isto. Onda bi Gini indeks bio 100. Onda bi Gini indeks bio 1, to je 100%. Tako da u Srbiji je... Znači, što je viši, to je veća nejednakost. To su veće društvene nejednakosti, odnosno imamo velike razlike tako u primanjima, a što je niži, to su manje razlike. Da. Ako se ja dobro pamtim, on je u Sloveniji negde bio oko 24, u Srbiji je bio negde blizu 40, 30 i nešto. I taj srpski je jedan od najviših u Evropi. Vi kažete da je čak najviši u Evropi. Jeste. Znači, tu smo sa Bugarima smo... Znači, nama ne samo da BDP ne raste, nego nam raste zaduživanje i raste nam preraspodela unutar društva da je sve više siromašnih, a sve više bogatih. I sad razmislite šta se tu dešava. Ako BDP ne raste, stoji konstantno, a neki su Gini indeks je sve veći. Sve više bogatih? Znači, postoje raslojavanje. Šta vi mislite? Od koga ovi bogati praktično uzimaju da bi postali bogati? BDP ne raste. Preraspoređuje se sve više bogatih, sve manje siromašnih. Bogati praktično uzimaju siromašnih i stavljaju sebi u džep. To je suština onoga što se nama znači dešava u poslednjih 10 godina u Srbiji. Ili možda ono što nam se dešava od 2012. i 2014. Dešava godine. Dešava se to nama od 1930. Od 1920. nam se to mile dešava. Nemojmo zaboraviti 100-godišnju epohu u kojoj živimo. Nemojmo misliti da su nekad tada neka vremena 1920-ih, 30-ih bila fair, bila pravedna. Da jesu bila pravedna, ne bi se rodila ideja, ne bi dobila podršku ideja o komunizmu. Neko je to morao podržati. Neko je morao tada, tih 20-ih, 30-ih, na svojoj koži osetiti tu nepravdu, tu nejednakost. Nisu komunisti tek tako se izrodili ni iz čega, zato što je ovo bilo fair i pošteno društvo. Razmislimo o tome. Razmislimo zašto smo mi takvi da ne vidimo dalje od svog nosa. Šta hoćete reći? Pitam vas zašto smo takvi. Je li problem u obrazovanju? Je li problem u tome što ne čitamo? Je li problem u tome što ne razmišljamo? Što nas možda mediji zatrpavaju jednom lažnom slikom sveta? Sve to, ali smo progutali tu udicu. Progutali smo tu udicu ideologije da je lični interes najbitniji. I to je ideologija. To više, znamo da to nije tačno. Naprimer, nije tačno da je skup ličnih interesa jednak kolektivnom interesu. Ne. To nas uči liberalizam. Pa to nas uči liberalizam. Ali kako to da smo baš mi to progutali kao udicu ideološku? Nekad pomislim da smo tako spremni kao nacija da progutamo bilo koju ideološku udicu. Makar ona bila komunizam koji smo mi tokom 90-ih branili kada se raspadao, na naše oči se raspadao svuda u Evropi. Mi ga branimo. A danas prihvatamo tu ideju liberalizma, tu ideju
totalne sebičnosti. Profesore, ceo Balkan ga prihvata, ne samo Srbija. E, tako je. Ne samo Balkan, pogledajte Ukrajinu, pogledajte Rumuniju, pogledajte čitav taj sklop zemalja od Dnjepra pa na dole. Na bivšoj istočnoj Evropi, dobro? Bivša istočna Evropa je plen. Moja je teza da je bivša istočna Evropa plen. Ratni plen. Pobeda hladnog rata. I sad je pitanje kako se toga osloboditi. Znači, strane kompanije su ovde ne da bi ulagale, nego da bi povećale mogućnosti da izvuku profit odavde i da ga odnesu u svoje... Pa naravno, pa gde ćete vi? Pa koja to strana kompanija dolazi bilo gde da bi tu ulagala? Pa nemojmo padati u tu zabludu. Pazite, slično je bilo u Indiji. Slično je bilo gde su Britanci govorili Indijcima da su oni tamo da Indiju razviju. Pa Bože moj, pa su im izgradili tu mrežu železničku. Nisu to radili da bi razvili Indiju. To su radili da bi razvili svoju infrastrukturu nabavke i proizvoda koje je trebalo transportovati kroz Indiju do mora. Dakle, mogu da pretpostavim nastavak vaše logike. Ono što nam je potrebno da bismo se izvukli, a tu sam vas malo prekinuo, jeste da imamo svest o tome, a tu svest ne možemo imati bez obrazovanja. Bez toga ne da možemo da imati bez obrazovanja i ne možemo imati bez kolektivne svesti da postoji taj viši nivo. To opšte dobro. Pogledajte svest našeg mladog čoveka danas. On je stereotip. Govorimo o stereotipu mladog čoveka. On želi da ode u inostranstvo. On vidi da ovde nešto ne valja. On vidi da je teška budućnost ovde. Da se teško živi, da će se teško zaposliti. Ali šta bira da uradi? On ne bira, i ovo nije kritika mladim ljudima. Ja znam da se ponašaju vrlo racionalno, videvši kakve ziste. Ali on ne bira da stoji ovde i da se bori za bolji sistem, nego on bira da na svoju ruku uradi nešto, da sebi poboljša život, a to je odlazak u inostranstvo, jer tamo će imati bolju platu, bolje usluge. Šta mu je alternativa? Organizacija. Alternativa mora da bude kolektiv. Kolektiv. Dakle, moramo se malo vratiti, moramo to klatno, pazite, u zadnjih 100 godina u Srbiji je klatno otišlo ka komunizmu, pa je sad otišlo ovamo ka ultraliberalizmu. A idealno je da je tu negde, u sredini. Dakle, da ne suzbijamo lični interes. Da imamo i besplatne škole i privatnu inicijativu. Tako je. I postojalo je to neko vreme. Pazite, nismo bili uvek ovako. Evo, ja bih voleo da iznesem primer svoje druge bake, ne ove Nemice. Dobro, ali samo nemojte zaboraviti, vi ste više od polovine svoga života proveli u inostranstvu. A mene je inostranstvo formiralo. Šta je bilo sa drugom bakom? Ona je iz Pirota. I rođena u jednoj porodici trgovaca, poljoprivrednika, stočara, ali i trgovaca. 15. dete u familiji. Prvo, 8. dece je umrlo. Odnela ih je, da li kolera ili već, prvih 8 je umrlo. I ti ljudi su se digli i izrodili još 7. Moja baka je najmlađa od tih 15-oro, od kojih je preživalo 7. I iz imućne porodice. Jedino žensko koje je otišlo na studije. Studirala je 1930-ih, završila je studije dal 40. i 41. Otišla na staž u Niš. U Nišku bolnicu. 41. došli Nemci. Ona je tu mogla da preživi rat. Iz imućne porodice. Dolazilo je od roditelja i kajmaka, i sira, ako su oni iz Pirota, Niš je blizu, ona je imala staž, lekar. Niko je u tom ratu ne bi dirao na toj poziciji lekarskoj. Mlad, devojčurak, 26-27 godina.
42. on odlazi u Partizane. Ostavlja sve? Sve. Odlazi u Partizane jer nije mogla više da gleda šta se dešava njenoj zemlji. E sad, u redu, ona je otišla u Partizane. Ja znam ljude, lično ih poznajem, nisu više živi, koji su mi pričali da su otišli u četnike. Zašto u četnike? Nisu ni oni više mogli da gledaju to što se dešava našoj zemlji. Pa su mi rekli ovako, slušaj Alek, da su u to moje selo tada došli partizani, ja bi otišao u partizani. Nego su došli četnici, pa sam otišao u četnike. Kogod da se je pojavio, koje god boje da je nosio i da je rekao da hoće da se bori za svoju zemlju, ja bi otišao kod njih. E sad, ta moja baka, pazite, to je 27 godina, devojčica. Devojčica završila medicinu, doktor, lekar, odlazi u Partizan, u šumu. 3 godine, 4 u šumu. Iz rata izlazi kao major, lekar. Sanitetski major. Da. Na Sremski front išla. Tamo se nije se borila, nije nosila pušku, ali su meci fijukali, kaže, samo prođe, čuješ, kaže, preživeh i ovaj. Ta žrtva, taj osjećaj da postoji nešto više iznad onog ličnog, bojim se da smo ga izgubili. Govorite o opštem, zajedničkom i nacionalnom interesu. Tako je. Bojim se da smo to kao nacije izgubili i da se moramo vratiti tome. Jedan po jedan. Primer po primer. A ta baka moja jeste otišla u Partizane, ali nije ušla u partiju. Nikada. Čak su joj Partizani, njeni Partizani, streljali sestru. I nije stigla da dođe da rođenu sestru spasi od streljanja ispred partizanskog streljačkog voda. 48. je skinula uniformu, rekla je, ja sam svoje uradila za svoju zemlju i nastavila da radi u Nišu kao lekar. Desilo se da je 10. godine kasnije otišla na Sorbonu, tamo specijalizirala, ali nikad u partiju, nikad lični interes. Iz imućne porodice, iz porodice u Pirotu, u čiju kuću je kasnije ušla robna kuća. Dakle, to je ta porodična kuća je postala robna kuća kasnije. Kako vam se zvala baka? Milka Đorđević. Imam, njeno ordenje imam. Profesore, ovo što stoji iza... Zamislite kakva je to generacija, gde smo mi? Ovo što stoji iza onoga što vi izgovarate sada jeste zapravo neophodnost ne samo udruživanja, kao što ste malo pre rekli, nego to je u stvari neophodnost odlaska u šumu da bismo zaustavili ono što se ovde dešava. Iz... Metaforički odlazak u šumu, nadam se. Ličnim primerom, založiti se za opšte dobro. Vi se danas zalažete za opšte dobro, je li tako? Pokušavam, onako kako pogledajte, ja to znam. Pogledajte šta dobijate u znak zahvalnosti od zemlje u kojoj činite opšte dobro. Dali ste 100.000 da postanete profesor. Citiram, ovo su citati iz novina koje... Ne, piše, platio sam. Vama. Da. Iza svega što vi govorite i radite, stoje politika i lična korist. Lažno se predstavljate u svemu što dotaknete. Debelo naplaćujete besplatne udžbenike, imate plan kako da steknete ogromnu imovinsku korist. Hvališete se. Nikada niste bili profesor, samo da znate. Piše ovde. Studenti vas nisu voleli i naglašavali su da vas nikako ne treba birati za profesora. I konačno tužio vas je čak i Carnegie Mellon univerzitet, čiji ste takođe dobrotvor. Protiv vas se vodi organizovana kampanja koja u svojoj suštini ima ad hominem argumente uperene protiv vaše ličnosti,
a ne protiv onoga što radite, i vrše se organizovani pokušaj diskreditacije. U tome učestvuje nekoliko domaćih tabloida, Nedeljnik, odnosno Nedeljnik koji se tako zove, je u posljednja dva broja objavio plaćene tekstove, navodno iz nezavisnih autora, koji pokušavaju diskreditovati vašu ideju na zaobilazan način, predstavljajući to kao autorske tekstove, a zapravo su u pitanju plaćeni oglasi. U javnim nastupima nekoliko ljudi se obavezno referencira na vas sa argumentima ili sa poluargumentima, pokušavajući da uradi istu stvar, da ospori vaše ideje. Imamo čak situaciju da se jedan bivši direktor Zavoda za udžbenike, doktor nauka, i čovjek ima dva doktorata i studirao je 10 godina svoj matični fakultet, je rekao da ste vi čak i njega pokrali i odlučio je da vas tuži američkom sudu zato što vi kradete autorska prava, a znate kako je kad to neko krade, jer su vama građene autorska prava, i zato je angažovao advokatsku firmu čiji sat vremena košta, čini mi se, $1000 u Sjedinjenim Američkim Državama. Jasno je da on to ne može platiti od svog novca ovdje i da to umjesto njega plaća neko drugi. Ja bih mogao pretpostaviti da to plaća Klet. Pogledajte, vi govorite protiv situacije u kojoj se nalazimo i pokušavate da nas motivišete i da objasnite o čemu se radi. Vi ste dobronamerni, je li tako? Pogledajte čime vam se vraća. Ovo su najgrublje ad hominem diskvalifikacije. Oni još nisu stigli dotle da diraju vašu porodicu. Ali oni su već prešli crtu koja podrazumeva da donekle samo treba da osporavate onoga koji je vaš politički ili možda biznis protivnik. Oni su se već uputili u širenje otvorenih laži o vama. To je... Kajete li se? Ne. Zašto da se kajem? Pa... Pogledajte. Imate dovoljno novca da možete da živite gde hoćete. 15. godina živjeli ste na Havajima, bili ste profesor, mogli ste da visite na plaži ceo dan i da uživate u tamošnjim dobrim stvarima. Sad ne morate više ništa u životu da radite, možete da uživate bilo gde na svetu. I vi birate... To me podsjeća na onaj vic, ali preći ću vam vic kasnije. Vi birate da nas ovde nagovarate da je vreme da preduzmemo nešto, da se udružimo i dajete svoj novac umjesto da ga potrošite na bilo šta. Da našoj deci i našim porodicima obezbedite besplatne udžbenike, jedna organizovana grupa ljudi vam to vraća na ovaj način. Ne samo novac. Pokušavam da dam i primer. Novac je jedno. Pazite, ovo što radimo ne može da se uradi samo novcem. Dobrano moraju da se zasuku rukave i da se radi. Dakle, ne pišu se udžbenici sami. Ne pišem ih ni ja. Ali organizujemo da se to napiše za opšte dobro. A to što pominjete, pa to je poznato u teoriji, u pravnoj teoriji. To je asasinacija, dakle, ubistvo karaktera. Dakle, to rade advokati, stručni ljudi. Oni znaju kako pred porotom da nekoga ocrne. Znači, nađu slabu tačku. Kada vi hoćete veliki spor da dobijete, tražite najslabiju tačku, najslabiju kariku, nekog koji je sumnjivog karaktera i njega ocrnite. Kad tog jednog uspete da ocrnite, ocrnite ceo koncept. E to rade meni. Pokušavaju da me ocrne. E sad, moje je da reagujem ili da ne reagujem. Ali razmislimo malo. Šta vi mislite šta su pisale indijske novine o Gandiju? Su pisale da je on dobričina. Pedofil. Da je došao iz Britanije sa svojom... U Južnoafričkoj republici je bio. Ne, on je prvo bio u Britaniji. Tamo je završio pravo. Pa je bio u Južnoafričkoj republici kao borac za prava indijske manjine u Južnoafričkoj republici, pa je onda došao u Indiju. Su tada indijske novine pisale o njemu, te britanske, te vazalne novine, da je on dobričina, da je tu došao za dobrobit indijskog naroda? Ne. To je tako. To se dešava ili... u sudskom procesu protiv Marmela,
se dešava u jednom procesu pred celom nacijom. Nacijom kao što je Srbija, ali ta nacija je porota. U ovom slučaju nacija porota. Deo napada na vas je besprizoran i on ne ide samo od ljudi koji se bave biznisom ili od advokata, kao što ste malo pre rekli. Neke od veoma ružnih stvari je izrekao vaš kolega u krajnjoj liniji po univerzitetskom poslu, Miloljub Albijanić. Čovjek ima dva doktorata. I on je taj koji je... Znači, on ne dolazi iz sveta biznisa. Moglo bi se reći da je on bi trebao biti intelektualac. On je autor udžbenika, autor knjiga, neko ko razgovara sa studentima, neko ko je, čini mi se, čak i predavao u vašoj gimnaziji. Razumete, nemate li posla sa izdajom koja nije samo... Ili razumete li da imate posla zapravo sa izdajom ljudi koji bi vam trebali biti saborci? Ali ja ne mogu da se spustim na taj nivo da komentarišem karakter gospodina Albijanića. Ko želi da pogleda o kakvom je karakteru reč, može sam to da pogleda. Neću ja ovde o tome govoriti. Moja uloga je da budem teflon i da mene to lično ne pogađa. Da razumem da je to borba za profit. Citiram vas, očekujem nefer borbu, jer se transnacionalna kompanija bori za profit, moram da budem teflon. Znači, vi ste to već jednom rekli. To znači, šta, bit ćete spremni da trpite najsurovije stvari da bi celokupna, da bi vaša zamisao prošla? Ako bih se ja sada bacio na opovrgavanje svega toga što piše u Informeru, što piše u Srpskom telegrafu, u Nedeljniku, to bi mi odnelo energiju na jednu stranu koja bi samo zadovoljavala moju sujetu. A nije cilj da se moja sujeta zadovolji. Cilj je da uradimo nešto od opšte koristi. Sada bi to toliko mog vremena pojelo da se ja sad tu... Zamislite kad bi sad išao protiv tužbe i sada digao i ja neke... Jedva čeka Informer. Mislim, mogu ja da platim tamo iste takve oglase, preko oglasnog odeljenja dojdu članci i onda to pretvorim u jednu pijacu. Ali nema potrebe. Ovo će pobediti kao ideja ili neće? Dakle, ako dobije podršku među roditeljima, nastavnika, ta ideja da obrazovanje treba da bude besplatno, da udžbenici treba da budu besplatni, to će pobediti kao ideja. Bez obzira ko stoji iza te ideje ili čija sujeta. Dakle, sujetu moramo razdvojiti. Ona ne postoji u borbi ideja. To moramo razgraničiti i to je teško. To je meni lično bilo teško kroz prvi takav proces koji sam doživao, to je protiv Marvela. Ja sam zaista doživeo da članovi Američke akademije sede na klupi svedoka, kao veštaci, i da bukvalno naučnim rečnikom pljuju na moj rad. Vrlo stručnim naučnim jezikom. I to ne na samo moj rad, nego i na, ajte, ja sam tu bio neki student i malo niži profesor, ali to isto rade i ovom mom mentoru, profesoru Mouri, koji je takođe član Američke akademije nauka i umetnosti, to je samo Inženjerske akademije, ali član i Portugalske akademije nauka i umetnosti, čovek koji je predsednik IEEE-a, znači jedan od najpoznatijih inženjera na planeti. I to rađa gnev. Ali sad s vremenske distance ja razumem šta se tu dešavalo. To je samo borba za profit. To prođe. To prođe. Sad ja mogu tu, za taj Srpski telegraf, u jednom trenutku mi bilo je smešno. Mislim, stoji cifra od, evo reći ću, ali stoji cifra da sam navodno kupio profesuru za 10 miliona evra. Pa jedna čista, okrugla svota. Deluje autentično. Šta je problem? U evrima. Ko u Americi kupuje nešto u evrima? Dakle, eto, ko je to pisao? Nije... Oni se ne sećaju da ste vi bili profesor i pre toga. Pa ne, ne verovali, to... Da ste vi na Havaje otišli
sa Harvarda i da pre nego što ste bilo kakav novac dobili, vi ste već bili ovaj profesor. Tako je. Al, pišu ljudi koji... Da se vratimo na ovo vaše prvo iskustvo. Vi i vaš profesor Mojira ste patentirali vaš doktorat pre nego što je objavljen, je li tako? Moj doktorat je... To je samo... Pazite, patent je samo deo doktorata. Moj doktorat je bio malo širi od tog patenta, jer je imao i teorijski, imao i matematičke modele. Imao je neke teoreme, čisto matematičke, koje ne znam da li će ikome biti od koristi, ali eto, i to smo neke stvari smo se bavili. Doktorirali ste 1998. godine, da. I to čini mi se sa godinu dana zakašnjenja, jer ste se bavili istovremeno i patentom i doktoratom, pa je to usporilo ovaj vaš doktorat. Pa, 5 godina, ako sam ja dobro zapamtio, 5 godina posle doktorata vi shvatite da neko u Americi je ugradio deo vašeg doktorata i patent vas i vašeg profesora u jedno industrijsko čudo. I da to industrijsko čudo prodaje svima i to čak koristi naziv Kavčićev procesor u tom trenutku. Kavčićev detektor, da. To sam saznao od kolega. Pazite, ja sam inženjer, svaki inženjer ima prijatelje među inženjerima koji rade u tim kompanijama i sazna se. Dakle, rekli su mi, prijatelji, u tim kompanijama, ne u samom Marvelu, nego prijatelji koji su radili u kompanijama koji su bile mušterije Marvelove. Jer Marvel nekom mora da proda čip. A kad Marvel nekom proda čip, mora da je kaže šta je u čipu. I kad prodaje čip u kome je tuđa inteligencija, Marvel bi to trebao vama da nadoknadi, je li tako? I on to nije radio. Znači, bilo je za očekivati. Znači, ovdje je reč o krađi patenta, u stvari, je li tako? Na bazi kojega su oni stekli zapravo kontrolu tržišta u celom svetu. Marvel kontroliše 60% tržišta, zahvaljujući primjeni vaše tehnologije u onome što proizvodi. Tako je. Ali ja to tada nisam znao. Ja sam samo načuo od tih kolega da se to koristi, da Marvel to koristi. To, ovo što ste vi rekli, to osvajanje tržišta, sve to sam ja tek u sudnici saznao. Jer je čitav proces za pripremu parnice tekao tako da ja ništa nisam smeo znati. A suđenje se dešava 2009. godine? 12. 2009. je pokrenuto, tužba je pokrenuta 2009. pa tu postoje razni koraci da se dođe do samog trenutka ulaska u sudnicu, dakle pripreme. Ajmo samo da vidimo. Od 1998. godine pa nadalje, vi ste birani i postajete prvo docent, a onda i vanredni profesor na Harvardu, je li tako? Da. I ako sam dobro razumeo, i to mi se veoma svidjelo, vi se čudite zašto nema veće reakcije na vaš doktorat, odnosno, zašto se on više ne komentariše i zašto se ne primenjuje. Vi ne znate zapravo da je on gurnut u stranu, da se o njemu ne govori iz dva razloga. Jedno, već ga je jedna firma uzela i krijući ga koristi, je li tako? Već ga je jedna firma uzela, koristi, ubacila ga je u proizvode. Jedno vreme su ga interno zvali Kavčićev detektor, onda su i to sklonili da se zatre trag. A s druge strane, to je... Napravili ste savršeni proizvod koji nema šta da se doda ni da se oduzme, je li tako? Bicikl. Praktično bicikl. Bicikl je proizvod kome, evo, već nekoliko desetina godina, stotine godina, skoro ništa ne može se oduzme. Naša javnost, ani naši univerzitetski nastavnici ne znaju proceduru kojom se dobija profesura na Harvardu. Odnosno da to nije kao što je kod nas ili kao što je to drugde u svetu, nego je to i tekako izazovno. Kako ste dobili profesora? Koji su to uslovi koje morate da ispunite da biste postali profesor na Harvardu? Nije samo reč o Harvardu. Svi renomirani univerziteti, bilo da su u Americi, u Britaniji, u Švajcarskoj, u Nemačkoj, Francuskoj, imaju gotovo sličnu proceduru. Otvori se konkurs. Konkurs je javan. Konkurs je međunarodni. Dakle, univerzitet, kome treba profesor, oglašava se u stručnim časopisima. Pa sada, ako im treba profesor iz elektrotehnike, oni se oglašavaju u
tom IEEE spektrumu kao jedan stručni časopis. Ako im treba fizičar, idu u časopise gde se, koje čitaju fizičari i to se zna po oblastima. Kandidati se javljaju na konkurs. Na konkursu se napiše sledeće. Tražimo profesore, to jest tražimo docente, na nivou docenta. Tražimo na nivou vanrednog profesora, tražimo na nivou redovnog profesora. Zavisi kako koji univerzitet u datom trenutku, zašto imaju potrebe. Neki, uglavnom, ima univerziteta koji nikad ne kažu koga traže. Nego kaže imamo otvoren konkurs. Na kom god nivou da ste, prijavite se, razmotrit ćemo se. To, obično MIT to tako radi. I prijave se kandidati. Pošaljete esej o tome koja je vaša filozofija nastave. Pošaljete esej o tome koja je vaša filozofija naučnog rada. Šta očekujete kao proizvod svog naučnog rada za 5-10 godina? Kako očekujete da finansirate svoj naučni rad? Pazite, u Americi svaki profesor je dužan da sam obezbedi financije za naučni rad. Ne daje mu univerzitet to. Dakle, do te mere to mora biti zreo esej da vi kažete svoju naučničku filozofiju, svoju predavačku filozofiju i kako ćete dovesti te grantove, to jest tu podršku novčanu za vaš naučni rad. Jer i to je bitno. Neće vam u Americi svako dati novac za bilo šta, za neku praznu teoriju. Ako, dakle, onda priložite i, ne znam, negde se priloži doktorat, negde se samo napiše sažeto šta je tema bila doktorata, prilože se, pisma preporuke od profesora, pisma preporuke možda iz nekog industrije, sve to priloži i čekate. Ako su zadovoljni, ako misle da treba da vas pozovu na intervju, pozovu vas, ali ne pozovu samo jednog kandidata. Pozovu pet kandidata, otprilike se tu računa. Između 3 i 5 kandidata se pozovu na intervju i taj intervju je vrlo ozbiljan. To je čitav jedan dan, nekad i 2 dana. Dakle, 2 dana ste na propitivanju. Ko vas propituje? Prvi deo je održite predavanje u amfiteatru pred studentima i profesorima tog fakulteta na tom univerzitetu gde konkurišete. I to je predavanje na kome treba da se vidi da li kandidat ima sposobnost da predaje. Dakle, da prenese znanje. Da to znanje sa svog doktorata ili s te naučne oblasti uprosti do te mere da mogu da razumeju studenti, ali da ne ostavi i ove profesore da misle da je to jednostavno. Dakle, mora se naći balans između pojednostaviti, a dati dovoljno informacija do znanja i profesorima da je to ipak na nekoj oštrici naučnoj. I onda, nakon tog predavanja, idete od jednog do drugog profesora po kancelarijama i pričate o naučnom radu. Dakle, o svemu i svačemu. Cilj tih individualnih intervjua je da profesor, vaše buduće kolege, u vama prepoznaju nekog svog saradnika budućeg. Dakle, da ne bude to neko ko će sa visine gledati i misliti da će on sve sam. Potreban je timski rad na tim univerzitetima. Ako sve to prođete jako dobro, možda ne dobijete posao. Jer, pazite, pored vas, tu je još 5 takvih, koji prolaze kroz istu proceduru, koji možda nisu došli sa Carnegie Mellona, ali su došli sa Stanforda ili sa Cambridgea. Dakle, izuzetno pametni i sposobni. Jedan dobije ponudu. Ako taj jedan ne prihvati, dobija sledeći ponudu. I tako ste dobio ponudu. Tako ste dobili svoje mesto docenta, a ne na način na koji je iznet u novinama da ste ga platili da biste postali... Gde to ima da biste platili? Profesor. Pa odakle mi 10 milijuna, pa da li bi ja platio
čekajte, 10 miliona evra. Mislim... Pre nego što se vratimo na ono što ste doživjeli na suđenju u Sjedinjenim Državama, što jako liči na ovo što doživljavate ovde, ajmo samo da vidimo, da uporedimo tu proceduru primanja na profesorsko mesto u Sjedinjenim Državama ili negde drugde u svetu sa procedurom izbora u nastavničko zvanje u našoj zemlji. I da li je to jedan od razloga što nama obrazovanje ne štima i nije kako treba? Jeste. Ali pre nego što krenem sa kritikama, hajmo mi da razumemo kakav je visokoškolski sistem u Srbiji. Dakle, ne postoje ti otvoreni konkursi. Ja do sada nisam video ni jedan oglas u međunarodnom časopisu kojim se oglašava da se otvorilo mesto za docenta na nekom... Ma neće vas primiti ako ste završili, ako ste doktorat u inostranstvu obavili. Moguće i neće primiti, nemate nostrifikovanu diplomu, ako ništa drugo. Ali, ipak treba da razumemo kako je došlo do ovog sistema. Srbija, Beograd, nakon Drugog svetskog rata, nije imao univerzitet. Ja verujem da vi to znate. Postojale su neke visoke škole, univerzitet nije postojao. Kako to mislite nije postojao? Pa nisu postojali svi fakulteti, nisu bili umreženi u univerzitet. Postojali su kao poseban medicinski fakultet, ne znam. A kada komunisti kažu da su im zatvori bili najbolji univerziteti, kada pričaju o crvenom univerzitetu. Izvinjam se. Da, to je... Da. Postojala je potreba da se digne univerzitet u jednoj zemlji koja ga do tada nije imala. Mi nismo imali tehnički fakultet. Pazite, nije. Trebalo ga je napraviti. I vratit ću se zašto je ovo bitno. Recimo, moj deda, taj Slovenac koji je došao ovde u Srbiju iz Nemačke, on je bio prvi dekan DIF-a. Dakle, on nije imao doktorat. Ali nije bilo ni kadra koji je imao doktorat iz neke oblasti. Dakle, vi niste imali doktore nauka iz fizičke kulture, pa da oni postanu profesori. Niste imali doktore nauka tehničkih nauka, pa da oni postanu profesori. To je moralo organski da se digne na neki način. I krenulo je da se diže. Dakle, ljudi su postajali profesori i dekani bez doktorata. Jer je tako moralo. Nije bilo drugog kadra. I onda se postavilo pitanje kako obezbediti kontinuitet nastavnog kadra na tim novonastalim fakultetima. I postalo je logično da vi te najbolje studente na neki način zadržavate na fakultetu. Dakle, direktno isprovodite iz studentske klupe, ili tako, iz amfiteatra, u asistentski kadar i ne želite da se taj kadar ospe, jer vam treba, on je tu potreban. On mora da zaživi, da to dođe, da dođe u neki, što kažu, steady state, to je u neki, na neki nivo da se oformi, da postane, da zaživi. I to je tako moralo da ide. U početku. E, onda je to, pazite šta se onda desilo. E, onda smo prešli na ono samoupravljanje. Ja ne znam tačno godina, ali postojala je taj zakon, pa je taj komunizam, onaj strogi, prešao u neki blaži vid koji se zvao samoupravljanje, a univerzitetima je odjednom sad data ta neka autonomija samoupravna. Da oni sad tu biraju svoj kadar, da imaju naučno-nastavna veća i sad to sve prepušteno njima, a vrlo labavo je bilo povezano u univerzitet. Sad, koliko god je bilo opravdano dizati univerzitet na tim principima, da se zadržava kadar, da se ne bi osipao taj mlad stručnjak koji je tek završio, treba ga zadržati, u jednom trenutku je to postala navika. Dakle, profesori su počeli da zapošljavaju svoje asistente, oni kad odu u penziju, ovaj postane profesor, oni zapošljavaju svoje asistente i došlo je do stvaranja klike. Koja jedan sistem samoupravni na univerzitetu koji i danas postoji, a koji
ne postoji nigde drugde u svetu. Jer nigde drugde u svetu nije bio taj splet okolnosti da je trebalo dizati univerzitet u eri komunizma koji je prešao u samoupravljanje baš u tom trenutku. Tako da... Hoćete reći da su ostale samoupravne i socijalističke navike na univerzitetu, da. Iako socijalizma i samoupravljanja više nema u društvu. Tako je. I da naši zapravo prikrivaju samoupravljanje na fakultetima iza... Vadeći se na autonomiju univerziteta. Ali mi kad pogledamo, svaki univerzitet na svetu ima autonomiju. Svaki. Nije naš ovde taj koji ima ne znam kakvu autonomiju. Autonomija univerziteta se ogleda u sledećem. Profesor dobije zvanje redovnog profesora i to se na engleskom zove tenure. Dakle, to se zove stalna pozicija. Nju su uveli Britanci da bi taj profesor, mislilac, bio nezavisan od države i vlasti i da bi imao autonomiju da kaže svoje mišljenje, svoj stav, svoje naučno mišljenje, a ne da bi bio pod pritiskom vlasti. E, to je autonomija. Autonomija mišljenja. A mi ga, nažalost, ovde poistovećujemo sa samovoljom. Dakle, to više nije ni samo upravljanje, nego samovolja. Pa imamo primere univerziteta, svašta se dešava, ali bolje da ne otvaramo tu Pandorinu kutiju. Vi kažete, samo kod nas asistenti glasaju zajedno sa profesorima o tome kako će se voditi politika, naučna da, politika na fakultetu. Da, ja to nigde nisam video negde drugde na svetu. Možemo poći od Vijetnama do Kine, preko Rusije do Amerike. Asistenti se ne pitaju da daju glas da li će se primiti neki profesor na redovnu profesuru. Asistent je student. Je student, doktorant. On je tu, kao šegrt. Pazite, to sam bio i ja. Ja sam praktično bio šegrt svom mentoru. Od njega sam učio zanat kako postati naučnik. I nikad u tom periodu, dok sam bio doktorant, nisam imao pristup naučno-nastavnom reću. Jel sam dobro zapamtio, 8 godina ste bili na Harvardu, neko vreme kao docent, neko vreme kao vanredni profesor i praktično ste, niste izabrani u zvanje vanrednog profesora, redovnog profesora. I dirnulo me kada vi kažete na jednom mestu da vas je to veoma pogodilo. Jeste, bilo mi je bolno. Pogodilo je, ste vi zapravo bili u to doba zauzeti već sasvim drugim stvarima ili trošili ste sebe na pripremu sudskog procesa koji ste vodili, umesto da se bavite sa svim drugim stvarima. Vi kažete, pomalo zagonetno, da ste mnoge stvari u svom životu zanemarili zbog toga što se dešavalo sa Marvelom i sa svim drugim stvarima negde od 2003. godine, kad ste se upustili u sudski proces koji je zapravo vodio Carnegie Mellon univerzitet. Ali ja sam tada bio na Harvardu, ali sam bio uključen. Sad stižemo do nečega što je važno. Protivnička ekipa, kompanije Marvel, je pokušalo na sve moguće načine da omalovaži to što ste vi uradili, vi i vaš profesor, da kaže da to niti je dobar patent, niti je to samo vaše, da oni su doveli, i to je ono što mi liči na ovu današnju situaciju, oni su doveli najuglednije američke stručnjake koje su mogli naći da na sudu pod zakletvom svedoče da to što vi radite, to nema pojma, to može svako da uradi, to nije vaše i tako dalje. Kakav je osjećaj kada ljudi iz čiji ste udžbenika učili tamo dok ste bili od 93. do 98. na Carnegie Mellon, kada najveća američka naučna elita iz struke koja vas zanima, kaže, ma kakav Kavčić ili kakav Jose, nemaju oni pojma. Kada ste izloženi tom strašnom pritisku i kad shvatate i da zbog tog suđenja, zbog takvih stavova vi zapravo gubite iz svoje najproduktivnije godine i gubite priliku da nastavite da radite na Harvardu, nego odlazite na druga dva ili tri univerziteta gde ste dalje predavali. Prvo, nema druge reči nego gnev. To kulja unutra. Ali vi morate sediti u sudnici kao da igrate poker. Ti ljudi su se zakleli. Oni su se zakleli da govore istinu. Da. I jedan od njih je direktno uhvaćen u laži. I ta istina je suprotna materijalnim činjenicama. Tako je. I jedan naš advokat je tog jednog renomiranog člana Američke akademije direktno uhvatio laž.
Je li taj imao dva doktorata ili je imao samo jedan? Imao je jedan i to je jako jedan poznat naučnik, ali to je tako. Mislim, to kulja u čoveku, ne smete pokazati emociju. Šta navede čoveka da izađe na sud i da slaže? Protiv koliko? Koliko ste tad imali 30 godina? I da kaže ovo što je on uradio, to je ništa ne vredi i tako dalje. Oni su osporavali dve stvari. Osporavali su vaš doktorat, što znači da vam osporavaju i znanje i akademsko zvanje koje imate, i plus su osporavali patent. Tako je. Šta motiviše ljude? Mnogo postoji motiva. Ne mora da znači da je novac jedini motiv. Mada su ti veštaci plaćeni i za pripremu svega toga jednako koliko i sami advokati. Znači, jako se puno plaća. Ali može biti sklop ličnih interesa. Može biti čak i da neki ljudi veruju da nije posao profesora da patentira. Može i to biti. Dakle, lični motivi ne moraju biti uvek novac. Postoje razni lični motivi. I ja imam lični motiv. Pazite, i ja imam lični motiv da pomognem svom narodu. To je veliki lični motiv. Drugi put u svom životu, sa razmakom od 10 ili nešto malo više godina, preživljavajući sličnu torturu, govorimo o mentalnoj torturi, koju ste imali onda u Sjedinjenim Američkim Državama. Pritom ste tamo imali zaštitu američkog suda za koju se može reći da je veoma samostalan u svom odlučivanju, za razliku od suda u Srbiji za koji se može reći da je on, kao i školski sistem, potpuno podređen politici. Vi ovde nemate nikakvu zaštitu, profesor. Ali ovde sudski sistem, zato tom sudskom sistemu i ne verujem. Niti mi nešto znači. Mislim, kako ide ona izreka? Kad ja te kudi, kad ja ti sudi. Sve će to proći. Ja vam garantujem, iz ovoga celog će ostati ideja ili će nestati. I to je nevezano za to ko je propovednik ideje. Rekli ste jednom prilikom da vi ovo ne možete sami ostvariti. Ne. Da vam je zato potrebna podrška. Ne. I uglednih ličnosti, da vam je zato potrebna podrška i građana kojima su ti udžbenici potrebni da biste mogli da to izgurate. A i ne znam zašto biste vi sami gurali nešto što je od zajedničkog dobra. Ali nije meni potrebna. Dobijate li tu podršku, dobija li fondacija tu podršku za svoju ideju? Da. Ne univerzalno. Postoje ukorenjeni interesi, gde se jednostavno negde nastavni kadar opire tome. I u redu je da se opire. Ući ćemo u to zašto, koji su legitimni razlozi da se otvire. Ali postoje škole u kojima je nastavni kadar vrlo prijateljski raspoložen. Dakle, ne mora im se zavrtati ruka da bi prihvatili ideju besplatnih udžbenika. Postoje škole u kojima su roditelji organizovani, pa izvrše malo pritisak na nastavnike, onda nastavnici vide da to u redu. Postoje škole u kojima su roditelji organizovani, pa naprave pritisak na nastavnike, pa opet ništa. Dakle, ima čitav dijapazon i škola i organizovanosti roditelja, kao u ostalom svuda u društvu. Dakle, nije uniforman neuspeh, niti uniforman uspeh. Negde je uspeh organski, negde uz malo pritiska, negde pritisnete, pa ništa. I to je sve u redu. Ono što mene jako boli kod nastavnog kadra je i direktora, je da zaista ne shvataju. Ne shvataju svoju poziciju. Vide sebe kao vlast. Dakle, to je simptomatično, problematično. Da neko sebe u obrazovnoj instituciji vidi kao vlast. To nije normalno stanje stvari. To je profesor. To je neko koji je svoju karijeru podredio tome da vrši uslugu. On je neko ko je tu uslužan sledećoj generaciji.
A kada se stavi u poziciju da on tvrdi da on ima pravo da izabere udžbenik, a pritom zaista krši univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima takvim stavom, krši i zakon. Zakon je takav da postoje dva zakona protivrečna. Mislim da je tu problem. I kada taj nastavnik poteže argumente koji su netačni i koji su mu servirani od multinacionalne kompanije, tu je problem. Ali ja se slažem da nastavnik ima pravo da kaže ja ne želim ovaj udžbenik sa sajta fondacije. Ne želim po njemu da predajem. Ali onda budi iskren i reci da je to tvoja volja. Ali nemoj tražiti razloge u nekom zakonu koji ti tobože ne dozvoljava da udžbenici budu besplatni. A pripremajući se za ovaj intervju, pokušao sam da napravim anketu, improvizovanu anketu u Facebook grupi koja se zove Velika zbornica. Učestvovalo je negde oko 300 profesora koji su hteli da učestvuju u anketi. Od tih oko 300 moguće je bilo birati više odgovora, a ne samo po jedan. Od tih 300 ljudi, četiri petine profesore, je potpuno saglasno i daje vam podršku za vašu ideju o besplatnim udžbenicima. U onoj preostaloj jednoj petini, najveći broj je ljudi koji kaže da bi oni tu nešto izmenili, ali su u principu saglasni sa vašom idejom, samo bi neke stvari, ako bi mogli, uradili malo drugačije, i pojavljuje se negde par procenata ljudi koji će reći ili da uopšte nisu na vašoj strani, misle da to što radite da je to štetno. Pazite, to je par procenata na broju od 300. I takođe po par procenata ljudi koji će reći da mogu da posvedočim da su izdavači udžbenika pokušali da korumpiraju direktora moje škole, i još jedno pitanje, da mogu da posvedočim da su izdavači udžbenika pokušali da korumpiraju mene i moje kolege. Znači, mi smo u ovoj anketi koja je neformalna potpuno na 300 ljudi dobili neverovatan podatak i mislim da bi on trebao da vam bude značajan i da vas zapravo oslobodi mnogih briga. 4/5 ljudi koji su informatički pismeni, zato što su članovi ove Facebook grupe, znači, jesu ljudi koji kažu da to što vi radite jeste dobra stvar i da je oni pozdravljaju. To je, čini mi se, više nego što bi čovjek zaključio na osnovu ovoga što vi sada govorite. Pa mene to raduje. Pazite, sigurno mi nećemo dobiti informaciju sa terena u fondaciji na mestima gde se ti udžbenici glat prihvataju. Ili će možda direktori interpretirati na način koji njima odgovara? Mi smo sve direktore obavestili šta fondacija radi, svima smo poslali mail i to je bilo dovoljno s naše strane. Kako će se to odigrati u školama, vidjet ćemo. Ajmo u ovih poslednjih 15 minuta intervjua da se fokusiramo na ovu jednu petinu. Ovih ljudi koji kažu da bi uradili što i vi, ali da misle da bi tu moglo da se napravi nekoliko izmena. Koju vrstu primedbi od strane profesora i kritičara onoga što radite vi uvažavate i mislite da su u pravu i da ste možda trebali neke stvari uraditi drugačije ili ćete možda modifikovati prvobitnu ideju? Šta? Koji deo kritika kažete da u redu je, ovo bi stvarno moglo tako? Pa ne znam. Ajde vidimo. Ajde konkretne, pa ću vam ja jednu po jednu. Najznačajnija primedba koja ide na vaš račun jeste pitanje kvaliteta udžbenika. Da kada imamo mogućnost da biramo između više udžbenika, postoji mogućnost da ćemo dobiti i udžbenike koji su kvalitetniji nego kad ih nudi samo jedan izdavač. Primer, kaže jedan od nastavnika koje sam malo prepomenjao. Recimo da je udžbenik za 3. razred gimnazije, dugo godina se niko nije usuđivao da ga piše, jer je njegov autor bio dugogodišnji direktor Zavoda za izdavanje udžbenika. Znači, prosto autor tog udžbenika je ujedno bio direktor i niko se nije usuđivao. Drugi primer je, recimo, Zunsov, Zavod za udžbenike, autor udžbenika za 8. razred osnovne škole iz istorije je čuveni revizionista istoriografski, gospodin
Kosta Nikolić, koji je u svoj udžbenik ugradio celokupnu onu četničku ideologiju o tome da su četnici jedan od dva antifašistička pokreta i tako dalje, da sada ne ulazimo u tu problematiku. Kada i kaže da postoje udžbenici koji sadrže mnoge materijalne greške i da je to prosto problem, da su neki od udžbenika prosto, ako ih samo ZUNS izdaje, prosto neprihvatljivog kvaliteta, ne svi, neki samo za neke razrede. Nemamo li zaista mogućnost da dođemo do bolje kvaliteta udžbenika? Ako imamo ponudu udžbenika iz većeg spektra, iz veće ponude, nego da udžbenike nam izdaje samo jedan izdavač. Ukratko, ko će za vašu fondaciju procenjivati šta su dobri, a šta nisu dobri udžbenici? Da li imate ili ćete imati konkurs kojim ćete otvoriti autorima da konkurišu, a ko će biti ljudi koji će odabrati udžbenike? Hajmo redom. Prvo, koristite reč kvalitet. Pitanje je šta znači kvalitet. Pre svega, danas u Srbiji ne postoji telo koje meri kvalitet. Dakle, postoji jedno telo, to je ZUOV, Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. Kome se pošalje udžbenik na odobravanje? Koji samo kaže da li je udžbenik u skladu sa zakonom, sa školskim programom ili nije. To nije merilo kvaliteta, nego samo kaže ovo dozvoljeno ili nije dozvoljeno. Tako je, ali ispravit ću vas. Mi smo, fondacija je do sada podnela 6 udžbenika za ovu, od kojih je 5 prihvaćeno, jedan ne. Znači, a to se dešava i svakom izdavaču. Nekad se neki udžbenik ne odobri, za ovoga ne odobri. Znači, tu je već nastala ta diferencijacija. Ovih 5 je zadovoljilo kvalitet po njihovom standardu. Jel možemo reći minimum kvaliteta? Ajde da kažemo i minimum kvaliteta. Ali ovo ostalo što vi zovete kvalitet, ja bih to pre nazvao stvar afiniteta. Jer zaista među nekim udžbenicima i Zavoda za udžbenike i Kleta i fondacije i nove škole i meni lično ne odgovara. Dakle, ja nisam pobornik velikog broja crteža, slika, slikovnica u udžbeniku. Jednostavno mi bode oči. Drečave boje mi bodu oči. Mislim, eto, ne odgovara. Da li je to stvar kvaliteta ili afiniteta? Da li je stvar kvaliteta udžbenika ako neko u istoriji napiše da bilo šta o četničkom pokretu ili partizanskom? Ja to ne znam. A to je stvar ZUOV-a. To je stvar onog tela koje odobrava udžbenik. Ako oni kažu da je kvalitetan, onda je kvalitetan. Ako oni kažu nije, Bože moj, nije. Vi mislite da svaki udžbenik koji prođe filter Zavoda bi trebao da ima potpuno ravnopravan tretman? Niste... Pa ne znam vas, ja to. Pitam vas, znate, pitam vas za sledeću... Pitate me stvari koje... Pitam vas za sledeću ideju. Da li biste u skladu sa svojim iskustvom iz Sjedinjenih Američkih Država ovde možda mogli da uvedete neku vrstu fokus grupe koju bi činili, recimo, odabrani nastavnici iz predmetne oblasti, a koje bi odabrali između 2, 3 ili 4 udžbenika jedan ili dva koji će vaša fondacija objaviti. Znači da ova fokus grupa koju biste vi mogli da izaberete, sastavljena od 10 ili od 50 nastavnika, bude ta koja će odlučiti šta oni procenjuju da je nezavisno od zavoda, podrazumijeva se da će pre toga proći zavod, da biste zaista došli do kvaliteta. Pošto, koliko je meni poznato, ZUOV radi samo jednu stvar, a to je da proceni da li udžbenik ispunjava minimalne zahteve koji su postavljeni u nastavnom programu. I ništa drugo. Tako je. Ali, možda se to može uraditi, ali ne znam kakav bi bio ishod toga. Da li bi, pazite, u stvari znam kakav bi bio ishod toga. Evo, siguran sam da znam kakav bi bio ishod toga. Uzeli bi 10 udžbenika za svaki predmet raznih izdavača, podelili bi toj nekoj komisiji i ona bi je procenila. I kakvi bi rezultati bili? Pa došli bi rezultati. Fizika, najviše vole Klet.
ne znam, ajde... Ja sam vas pitao za vas kao izdavača. Ne. Samo dozvolite završiti. Mm-hmm. Došlo bi... Hemija najviše vole novu školu. Hajmo... istorija najviše vole zavod. Znači, došli bi do upravo ovoga što ja tvrdim. Da nisu udžbenici svakog izdavača uniformno najbolji. I to ja sve vreme tvrdim. Ja ne tvrdim da su oni sa fondacije najbolji po kvalitetu. Ma šta bilo merilo kvaliteta. Ja samo tvrdim da su svi odobreni od ZUOV-a i kao takvi prošli su taj minimum. I slažem se da nastavnik ima pravo da proceni ko njemu odgovara. Slažem se. E sad, fokus grupa, ako pokrenem ja tu fokus grupu, ja ću sebe defokusirati od ovog svog primarnog cilja. Dakle, moje vreme je ograničeno. A puno posla ima. Možda neko drugi to treba da uradi. I možda bi nam učinio uslugu da to uradi. Znači, vi zapravo nemate instrument kojim biste... Obratite pažnju, neko je rekao da udžbenici koje ste odabrali i koje ste otkupili od Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva i od ove druge izdavačke kuće, učestvuju sa 1-3% u ukupnom odabiru i da to zapravo najbolje govori o njihovom kvalitetu. Da to što ih ne biraju, navodno je posljedica toga. To je argument koji možda i nije sporan, ali postoji kontraargument. Kontraargument vi i ja odlično znamo. Učili smo školu i osnovnu i srednju. U onoj državi sa onim udžbenicima koji su bili crno-beli, ravni, ako se dobro pamtim, tek sam u 7. ili 8. razredu iz fizike dobio udžbenik koji je bio u boji i bio sam u čudu kad sam video. I nije me kvalitet udžbenika, Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva, sprečavao da imam dobre ocene iz svih predmeta koji su me zanimali. Hoću reći da bez sumnje udžbenik jeste važan. On je naročito važan sada kada se u školu ne ide redovno i kada deca uče kod kuće. Ali svakako nije najpresudniji, niti je možda i kritično važan za postignuće koje dete treba da postigne. Znači, ovo bi bio kontraargument. Postoji još jedan kontraargument. Zavod za udžbenik. Ajde, ostavimo novu školu, to je manja firma, oni se bave samo udžbenicima od 1. do 4. Ali uzmimo Zavod za udžbenik. 108 naslova. 108 naslova. Da li vi zaista verujete da ni jedan od tih 108 naslova nije po kvalitetu bolji od konkurencije? Ja to nisam ni tvrdio. Pa to je meni kontraargument. Ali pazite... Zašto nije zastupljen Zavod? Sad ću da vam kažem zašto nije zastupljen. Zato što nema mehanizme kao javno preduzeće da dopre do škola. Jer kako danas izdavači, privatni izdavači, dopiru do škola? Sad ću da vam kažem. Ja to znam, zato što mi kažu kako se to dešava. Privatna firma unajmi distributera. Distributer je takozvani paušalac. Po zakonu on je paušalac. Distributer dobije novac od izdavača da uradi distribuciju udžbenika. A on kao paušalac ima pravo da digne keš. I da ne odgovara nikom kuda ide taj keš. Taj keš možda ide ispod stola direktoru. To tako zaista funkcioniše. Da li on taj keš upotrebi da zaista ide direktoru ili da kupi belu tehniku ili da nešto uradi na neki način, to je njegova stvar. Ali Zavod za udžbenike nema takav mehanizam, jer nije privatno preduzeće, već je javno i mora da radi sa sopstvenom distributerskom mrežom, koja ne može da digne keš. I mora sve da bude na spisku. Šta je ušlo, šta je izašlo. I to više nema veze sa kvalitetom udžbenika. To je samo način na koji se vrši marketing. Sećate se kada ste
pre neki sat vremena ovde govorili da politika ima upliv u sve i da ne dolaze najbolji ljudi na odgovorna mesta, nego vrlo često dolaze ljudi koji zadovoljavaju političke ili neke druge interese. Malo pre sam pomenuo jednog direktora Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva. Jedna od prethodnih direktorki u ovom trenutku vodi spor vezan za sopstveni plagijat. Da li je plagirala ili nije plagirala sopstveni doktorat sa jednim poznatim novinarom. Šta vam hoću reći? U najmanje dve situacije imamo, a imamo ih više zapravo, ako uključimo i gospodina Albijanića, da su na mesta direktora Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva dolazili, recimo, uhljebi. Ljudi koji se tu možda ne bi našli bez odlučujućeg političkog faktora. Iz toga proizilazi da možda način na koji urednici u izdavačkoj kući Zavod za udžbenike i nastavna sredstva biraju izdanja koje će biti objavljena i autore, može biti pod uticajem direktora koji nije baš obavezno i najetičnija osoba i nije baš najstručniji za posao koji radi. Iz toga će proizaći da možda ni udžbenici koji imamo na izlazu iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva nisu udžbenici koji su dobri, nego su negde kompromisno rešenje između potreba koje ima politička stranka, direktor, urednik i tako dalje. Vi ipak pristajete na to da uzimate udžbenike iz jednog sistema za koji možemo reći da je koruptivan, ne na isti način na koji je neki od stranih izdavača, nego ipak u nekoj meri jeste koruptivan. A ja vas pitam, zašto... Hoćete kažete tu korupcija uticajem. Zašto ne izdajete samo svoje udžbenike? Zašto se vaša fondacija, zašto ne osnuje ćerku firmu koja bi bila izdavač udžbenika, koja bi onda registrovala sopstvene udžbenike i pojavili se sa svojim izdanjima? Dobro, da bi to je... Pitanje zakona, šta fondacija može da uradi, šta zakonski, koju privrednu aktivnost možete može da ima. Možete da osnovite novu firmu. Možda i hoćemo. Vratimo se onaj kontraargument autora. Ja ipak neke od tih autora Zavoda za udžbenike poznajem. Molim vas, ja nisam ni rekao svi, ja kažem poneki. Da, slažem se da je to mogućnost, ali ja neke poznajem. Ja poznajem autore koji su neke udžbenike napisali za Zavod za udžbenike, recimo prvi do četvrti, a onda sedmi, osmi gimnaziju napisali za nekog drugog izdavača. Dakle, postoje autori čija stručnost neosporna, jer da nisu stručni ne bih uzao ovaj drugi izdavač. Dakle, možda postoje autori u Zavodu, koji su došli do tog statusa da im se dozvoli da piše udžbenik, što je do pre deceniju, dve, bila vrlo lukrativna sfera. Možda su došli uticajem, možda su došli politički ili preko veze. Ali nisu svi. Nemoguće je da su svi. Da li ste zadovoljni sa time kako u ovih poslednjih nekoliko meseci, mislim da se to završava u krajem aprila meseca, napreduje odabir udžbenika koje besplatno nudite školama? Da. Reći ću vam zašto. Recite. Da li je pre godinu dana bilo besplatnih udžbenika? Ne. Danas će ih biti. Uprko svim sabotažama... Pa naravno. Ima škola, znači ima direktora koji... Naravno, evo pogledajte na Twitteru. Ima, javljaju se. Sami se javljaju. Tvitovali su, sebe su stavili u javnost, imate videosnimke. Dakle, ima direktora, rekao sam, ima ih kojima ne trebate... Koji stavljaju opšti interes roditelja i dece ispred interesa... Ne treba im zavrtati ruku. Da bi uradili nešto. Dakle, to sve nije postojalo pre godinu dana. A kad sa nule, pa dođete bar na jedan, bez obzira da li s nule pređete na jedan, ili sa nule pređete na deset, znajte ko je to rast? Beskonačno. Ministar prosvete nije izrekao ni jednu pozitivnu reč o tome što vi radite, nego je bio suzdržan i veoma oprezan. Pa,
Ako bi to bilo u skladu sa zakonom, pa ako tu ne bi bilo i tako dalje i tako dalje. Čime objašnjavate to da je ministar prosvete je ovako rezervisan prema onome što vi pokušavate da uradite i prema onome što vi pokušavate da platite iz svog džepa? Ministar prosvete je političar. Ja sam kroz svoju karijeru upoznao veliki broj političara. Uglavnom su dekani univerziteta političari. Rektori su političari. To je politička funkcija. To je funkcija na kojoj je... na kojoj se čovek više boji da ne napravi grešku nego da uradi pravu stvar. Dakle, strah od greške je kod političara mnogo veći nego potreba da uradi nešto avangardno. Jer da ima potrebu da uradi nešto avangardno, on ne bi bio političar. Ovakav, stereotipni, srpski političar, koji je danas ministar za ovo, sutradan za ono, preko sutra za nešto treće. Znači, to je karijera koja se zasniva na tome da vi danas ne napravite grešku, kako bi sutra ponovo mogli da dobijete neku od ministarskih fotelja. A šta onda očekujete? Da će se otvoreno staviti na jednu i na drugu stranu. Primetit ćete da se gospodin Ružić nije stavio ni jednu ni na drugu stranu. Nego vrlo vešto odgovara na pitanja sa mnogo reči, a da malo kaže. Dakle, to je dar. On je sin diplomate, kao što ste i vi, i bio je, i završio je diplomatiju u krajnjoj liniji na Fakultetu političkih nauka. Dva pitanja i završavamo ovaj intervju. Stao mi je mozak u ovom trenutku. Prošle godine ste napustili pokret čiji član formalno niste bili, ali ste bili na njihovoj poslaničkoj listi, odnosno na listi kandidata. Govorimo o Dosta je bilo. Da li je iskustvo koje ste imali u pokretu Dosta je bilo vama značajno i da li ste razočarani napustili takvu mogućnost bavljanja politikom? Svako iskustvo je značajno. Iz svakog iskustva se uči. Imao sam prilike da vidim kako to funkcioniše iznutra. Bojim se, i voleo bih da o ovome pričamo i malo duže, jer... Pričamo već 3 sata. Da, eto. Vreme leti kad je... Svako iskustvo je značajno, recite. Bojim se da stranke u Srbiji, kako na ove na vlasti, tako i opoziciji, su liderske. Autoritet lidera je autoritet lidera. I on je neupitan. I to je problem. Jedan ste... E, to je ono što sam naučio. Jedan ste od vodećih... Da, ako ću dati nekad podršku nekoj stranci, da to ne sme da bude liderska stranka. Jer ako je stranka liderska, to vrlo jasno govori šta će se desiti u društvu ako taj lider dođe u poziciju da upravlja društvom. Biće jednako tako autoritativno. I gde je moje veliko razočarenje? Ja sam Demokratsku stranku, Đinđićevu, Mićunoviću, doživljavao kao upravo takvu stranku. Demokratsku koja je unutar same svoje stranke dozvoljavala pluralizam mišljenja, pa su se onda dogovarali, pa su dogovorom stvarali svoju viziju i radili na toj viziji, a onda svakih nekoliko godina možda dođe do promene lidera stranke. Pa je bio i Mićunović, pa koliko se sećam i Koštunica, možda jeste, možda loše pamtim, pa je bio i Đinđić.
Pa dobro, onda je došao... Koštunica je prvi koji je osnovao svoju stranku kada nisu prošle njegove ideje. I moderna stranka treba tako da funkcioniše. I naravno, Demokratska stranka izgubila izbore, 2012. beše. I to nije greh. To se dešava velikim strankama svuda u svetu. Svaka kad tad izgubi izbore. I nije to najveći problem bio. Problem je bio šta su uradili nakon što su izgubili izbore. E to je po meni bilo mnogo veće razočaranje od onoga što su izgubili. Svaka stranka izgubi izbore, izgubit će CDU u Nemačkoj, izgubila je Republikanska, sad će za par godina će izgubiti Demokratska, to se dešava. Ali kad izgube izbore, te stranke se ne raspadnu, nego se vrate u svoje jezgru, preispitaju se, ostave svoje sujete sa strane, izaberu novo rukovodstvo, analiziraju zašto su izgubili, gde su to razočarali i birače i svoj narod, i kako da se vrate svojim idejama. A šta su ovi iz Demokratske stranke uradili? Pa rasparčali se odmah. U nemogućnosti da se suoče sa svojim sujetama. Dosta je bilo je istu stvar učinio. Nije bilo nikakve promene u unutrašnjoj politici. Pa, to sam pokušao i da vam kažem indirektno. Ovako, jedan ste od vodećih svetskih inženjera. Dobili ste priznanje instituta inženjera za elektrotehnike i elektronike. Dobili ste vi nekoliko značajnih svetskih nagrada za svoja istraživanja, a u Srbiji ste dobili, čini mi se, samo dva, i to ta dva su od jedne nevladine organizacije, male, samo da se setim, Srpski krivak, je li tako, 2018. godine, i dobili ste ovo vrlo lepo priznanje koje dodeluje agencija koje se zove izuzetna ličnost 2020. godine, je li tako? Dolazite sa tom reputacijom čoveka koji je uspeo da materijalno obezbedi sebe i porodicu, koji je predavao na jednom od najpriznatijih svetskih univerziteta, na poslaničkoj listi Dosta je bilo. Vi se pojavljate na visokom sedmom mestu. Šest mesta pre vas zauzimaju ljudi koji možda imaju, rekao bi čovek, veće postignuće i zaslužniji su što su im imena na stranci, na imena na tom spisku nego što ste vi. Na četvrtom mestu, recimo, moja koleginica Hana Adrović. Ružno je što vas ovo pitam, ali nije li to već u tom trenutku bilo jasno da tu nešto nije u redu, iako ste već imali i drugi problem? Stranke koje su protiv ovog režima bojkotuju izbore, Dosta je bilo ide na izbore. Mislite da je trebalo da budem rangiran niže na to? Ne, naprotiv. Naprotiv, mislim da po onome što ste uradili u svom životu, mislim da po iskustvu koje donosite, mislim da po idejama koje donosite u Srbiju, vi ste trebali biti vodeća ličnost na toj listi ili makar drugi na toj listi, ali pretpostavljam da ste trebali biti prvi. Ovde ne govorimo o političkom iskustvu, nego govorimo o tome šta vi donosite u srpsku politiku. Dobro, to nije bilo moje da odlučim, kao što rekoh, proces odlučivanja takav kakav je. Niko se nije setio da vam posle tih izbora prepusti tu stranku? Ili pokret, već šta je? Ja vas ne pitam, izvinjavam se zbog toga, da li biste vi pristali na to? Posle tih izbora, koliko ja znam, ni sam pokret nije prošao kroz jedan proces preispitivanja. I to je upravo ovo što sam vam rekao i Demokratskoj stranci. Dakle, kad Tadić gubi izbore, tu mora, prvo, gospodin Tadić mora svojevoljno da se povuče. Ako on ne ume da shvati da je 8 godina bio na čelu te stranke, 2 mandata, da je uradio šta je uradio i da sam treba da se povuče, jednako kao što se povuče Barack Obama ili kao bilo koji drugi premijer koji je bio na funkciji u Britaniji, pa izgubio izbore. Povuče se, ostane tu kao podrška ovim drugima da se sakupe, da se dogovore i nastave svoju politiku sa koje su možda skrenuli ushićeni vlašću ili zaslepljeni vlašću. Ali to je trenutak kada oni više nisu na vlasti, a imaju šansu
da se vrate, da se preispitaju. Ako oni to ne shvate, nego se rasparčaju, zaslepljeni svojim sujetom, šta onda uopšte očekivati od naroda? Da dobiju podršku? Pa zašto? Na osnovu čega? Pa pokazali ste da su vam funkcije i fotelje bitnije od ideala i ideologije. Dakle, onog trenutka kad gubite fotelje, vi svako na svoju stranu. Pa jasno ste pokazali ljudima. I tu sad nema nazad. Kao što je rekao Đinđić, skuvali ste akvarijum. Nema nazad. Dakle, vi ste te ribe u tom akvariju koji treba da bude lep, e vi ste ga skuvali. E pa sad te mrtve ribe iščupajte iz tog akvarijuma, pa onda gradite novi. To je jedino. To je jedino moguće. E sad, to se dešava ne samo u Demokratskoj stranci. Žao mi je što se to desilo u Demokratskoj stranci. Ali to se dešava i u Radikalnoj stranci. Pa ste Šešelj gubi izbore za izbore. Je li ima promjena? Nema. Ima. Je li neko sme da se usudi da kaže, pa dobro, gospodine Šešelj, možda treba nešto promeniti. Znate, on sam svoju stranku onda pokopa. Evo, biram ovu stranku nije zato što sam ideološki njen poklonik, nego ne umeju iznutra da razviju kulturu u kojoj će se, kulturu demokratije u kojoj će se izroditi novi lideri. Ako to ne rade u samoj stranci, kako očekuju da će društvo da ih izrodi? Izabrao sam za sam kraj ovaj politički segment našeg razgovora, samo da bismo demantovali ono što vam se pokušava pripisati, da ste vi motivisani stranačkim ili političkim interesima. Od 2020. godine vi niste uključeni u bilo kakav stranački život. Niste ni tada bili, nego ste se pojavili na listi kandidata. Ja sam podržao Dosta je bilo. Pazite, ja sam dosta pratim YouTube. Između ostalog, i ovu vašu emisiju znam sa YouTube-a. Gledam Dosta i pratim to sa zadrškom dok dođe do Amerike. I upalo mi je u oči da se Dosta je bilo borio za besplatno obrazovanje. Dakle, to im je bila jedna od stavki, jedna od crtica. Da, jedini koji se borili za to. Jedini, praktično. I mislio sam da sa njima zajedno to treba tako raditi. Jesam, vidno sam razočaran. Razočaran sam jer nisam video proces odlučivanja u samom pokretu koji je baziran na demokratiji, na mišljenju. Prošli smo kroz jedan period gde je lider govorio pa nismo za izlazak na izbore, za bojkot smo, pa onda nismo. Dobro, ajde, možda je bilo to jedan put opravdano. A onda je govorio, ali mi nismo za izlazak na ulicu, da bi posle pozvao ljude na ulicu. Pa ili jesi, nisi. Onda smo rešili da se borimo za Trumpa. Pa kakve to veze ima sa Srbijom? Pa onda smo rešili, ajde, sad ćemo se borimo protiv nošenja maski. Znači, jednostavno, jedna za drugom odluka koja nije bazirana ni na nivou odbora, kamo li da kažem nekog odlučivanja na nivou stranke, koja je vizija stranke, nego jednostavno, danas smo za maske, sutra nismo, vakcine ovako, borimo se za Trumpove izbore. Čemu? To je stihijski deluje. To zaista deluje stihijski. Sad, vi me ispravite, možda pogrešno vidim. Ne, potpuno isto. Ali sam vidno razočaran procesom odlučivanja u samoj organizaciji. A znajući sad kako je to na jednom mestu, verovatno i u drugim. Ja sam pomislio kad sam vas video na njihovoj poslaničkoj listi da vas jedne i druge, vas i njih, povezuju interesi State Departmenta.
ali sam očigledno pogrešio, nemate vi nikakve veze sa State Departmentom, ali je sasvim moguće da dosta je bilo i dalje ima. Poslednja stvar koju ću vam reći i poslednja stvar za koju ću vas moliti da je kratko prokomentarišete. Neko od vaših anonimnih obožavalaca na internetu, a ima ih svuda i za svake vaše objave između i na Twitteru, ali i za intervjue koje dajete u novinama, se pojavi gomila ljudi koji kaže svaka čast i tako dalje. Ide serije komplimenata, govore da je vaše ponašanje primer patriotizma i tako dalje. Kada i nepozvani dođete i ulažete i sebe i svoj novac za dobrobit svoje zemlje. Ali jedan čovjek izgovorio nešto što mi je značajno i o čemu hoću da vas pitam. Rekao je, napisao je to velikim slovima, a na velikim slovima se na internetu piše samo onda kada hoćemo da zagalamimo, da to sve čuju, kakav bi ovo ministar prosvete bio. Ako bi vas neko, sa kime niste ni na koji način stranački povezani, nego ako bi vas neka vlast ili neka buduća vlada koja bi možda u svoje delovanje uključivala eksperte, ljude od znanja, ljude od iskustva koji čak i nisu članovi stranaka, pozvala da dođete u vladu Republike Srbije i da u okviru Ministarstva za nauku, prosvetu i za tehnološki razvoj primenite svoje znanja, da li biste pristali da budete ministar? Morao bih dobro da razmislim. Pre svega, zamislimo da sam ministar u ovoj vladi i da svojim očima moram da gledam gospodina Sinišu Malog, koji je plagirao doktorat. Ja to kao ministar prosvete ne mogu da sedim na sednici vlade i da gledam tog čoveka koji je plagirao doktorat. To je apsurd prosvete. Dakle, u takvoj vladi ne bih mogao da sedim. Morao bih jako dobro da razumem ko sačinjava vladu. Poštedeli ste ministra odbrane i ministra policije. Imate neki razlog ili... Pa isti slučaj. Mislim, ok, Stefanović. Mislim, ima tu i plejada drugih političara koji nisu na ministarskim pozicijama. Ja sam vas pitao za neku buduću vladu. Ako bi bila sastavljena vlada eksperata van stranačkih ličnosti. Jako je bitno ko sastavlja vladu i ko su ostali u toj vladi. Moja lična motivacija nije funkcija. Funkcija nikad ne može biti motivator. Dakle, da li ću ja sedeti u nekoj fotelji samo da bi sedao u fotelji ili ne, to me u životu ne zanima. Ja nikad nisam bio ni dekan, tako da nikad nisam bio u poziciji da upravljam kolektivom. Nikad. I nije mi to bitno. Jedino što je bitno je da li znaš šta hoćeš da ostvariš ili ne. Da li imaš u planu da ostvariš neko delo. I više puta sam rekao u nekim intervjuima. Pitagorina teorema je 2500 godina stara. Čovek je ostavio delo iza sebe. Matematički gledano, vrlo prosto delo. Nije to neka od najkomplikovanijih teorema. Ali je ostavio delo. Da li iko zna ko je bio vladar te neke države u kojoj je živeo Pitagor? Ja, možda neko i zna, ali verujem da ljudi nemaju pojma. Delo je bitno. Funkcija kao funkcija mnogima služi da hrane svoju sujetu. Nije to poenta. Ako ja imam sujetu, a imam je, svaki kreativan čovek ima sujetu, jer je kreativnost ispoljavanje svog ega. Ali ja bih to usmerio na onaj deo sujete koji kaže da delo treba ostaviti za sobom. Ako nemam ideju kako bih transformisao prosvetu u Srbiji, ja nemam ni viziju o delu. A ako nemam viziju o delu, šta ću na toj funkciji? Ali vi očigledno imate viziju. Ja imam viziju. Ja imam viziju. Ali nije to samo moja vizija. Pomenuli ste gospodina Dušana Teodorovića, akademika. Poslušajte šta on priča. Vrlo su slične vizije. Poslušajte šta on priča
o visokom obrazovanju. Ja mislim da se on možda nije bavio osnovno školskim obrazovanjem i problemima, ali poslušajte šta priča o visokom obrazovanju. Vrlo slične stvari smo rekli. Dakle, postoje ljudi koji imaju vizije. I zaista nije bitno ko će biti osoba, nego šta će se uraditi. Profesore Kapšiću, mnogo vam hvala na ovom intervju. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Bila je ovo još jedna govornica televizije Marš, koju ćete od ove nedelje moći da gledate uživo svake subote u 12:30 na 392. kanalu SBB-a. Hvala vam na pažnji i doviđanja.